Dobar dan svima. Dobar dan svima vama u studiju. Dobar dan. Neke sam i nove goste doveo, vidim, danas, jel? Dobro, zadovoljna sam. Vidi, proklećete kad budu vidjeli kako ovo izgleda, što ih nisi ranije doveo, razumeš, da malo buče. Pa normalno. Dobar dan, dame, dobar dan, momci, nadam se da ste dobro. Dobar dan i vama svima kraj malih ekrana. Nadam se da ste svi dobro, da je subotnji ručak na mestu. Malo mešajte, malo gledajte K1 televiziju, a mi ćemo danas da pričamo o divnim stvarima. Svašta ću ja naučiti pre svega od svojih gostiju, a nadam se i vi. Ova emisija traje već treću godinu u ovom obliku i nadam se da vam se dopada. Hvala vam svima još jednom na vašim reakcijama, na tome što mi šaljete sugestije. Pokušat ćemo sve da uvrstimo u teme, ali već smo toliko pričali da, mislim, često mi postavljate. Svi traže da pričamo o prevari, svi traže da pričamo o muško-ženskim odnosima. Dobro, ljudi, mislim, radite nešto drugo, osim, okej. Danas ćemo da pričamo o životu kao i uvek. Imam dva divna gosta za početak ove emisije. Izuzetno volim da radim emisije sa svojim prijateljima, sa ljudima koje dugo poznajem i sa kojima delim neke zajedničke lepe momente. Danas pričamo o životu, danas pričamo o tome koliko nam život daje šansi, koliko umemo da ih prepoznamo, a koliko ih propustimo tek tako. Zašto život shvatamo vrlo olako, zašto mislimo da se sve podrazumeva, a zapravo se ne podrazumeva. Da li je potrebno da budemo svesni toga da smo zapravo, kako kažu, pobednici ozbiljne statističke utakmice, tačnije da bi se mi ovakvi rodili, kažu da je šansa 1:1,000,000,000. Prema tome budite srećni, nemate pravo da upropastite svoj život jer vam je Bog, priroda, kako god hoćete, nazovite kako god hoćete, dao šansu da živite upravo u tom telu, upravo sa takvim DNK, tako da slavite život koliko god možete. Moj prvi današnji gost, odnosno gošća, je žena koju poznajem, pa sigurno otprilike između 25 i 30 godina, verovali ili ne. Radim ovaj posao zajedno, nekako smo zajedno počeli. Ona je počela kao jedan od voditelja emisije City, a ne znam da li je nešto pre toga radila, možda je bila manekinka, pošto tako izgleda. Biljana Obradović, voditelj, autor, PR! Je li još uvijek radiš za Partizan? Vidi kako si se obukla, lepo. Pa dobro, ja sam vrlo simbolična, ti znaš da ja vodim. Ali volim i crvenu boju, auto mi je crvene boje. Ali iznutra crno-beli. Slušaj, možeš uvijek da nalakiraš nokte, kao i svi, veliki pozdrav naravno sve gledoce K1. Ja moram samo da kažem da je Goca pevala na proslavi titule Partizanove. Dva puta. I da to nikad nismo zaboravili i da se naravno pripremamo da je dva put, to je tri put, tako da nadamo se. Da smo pet puta za redom slavili, koliko se ja sećam. Molim te, znam da si ti vojiteljka emisije, ja neću mnogo pričati, ali kako pošto... nećeš, već vidim. Odmah je otela show, znaš, spotlight on me, kao. Da. Dobro, izvoli. Žališ se tu kako si malo šmrcava, malo bolesna, ali uvek sijaš. Ja sam ti donala nešto da sijaš još više, ali ja znam da ti voliš da se mackaš. A pa dobro, idemo i kod iste doktorke, koliko ja znam. To jeste, da, kod Marije i pozdravljamo je. Ali ovom priliku sam ti donala moju kozmetiku, Bio Cosmetics, prirodnu, da imaš hialuron serum, kremu, retinol serum i SPF faktor 50. Šta to znači prirodno? Daj mi bre hemiju da me odradi, bre, Đorđe, kaj je prirodno? Nema. Važno je ali sapun, voda i dnevne kremice su nešto što je mast. Ja sam za taj sapun i vodu stalno napominjem, perite se, ljudi, pre nego što se na... Tako je. Pre nego što se naparfemišete, prvo se operite, uz dužno poštovanje. Da. Šapuće Miljana, a za urednicu Šipak, urednice... Urednica će dobiti posle emisije. Posle emisije ćeš dobiti, kaže. Laže, naravno, ali mislim... Ne, no mi u gepeku, kao da idem rasam. Stvarno? Urednica se zove kao moja mama, prema tome ima posebno... Miljana, znaš da se udala Miljana? Znam, čestitali smo je. Mili je sad više udata, gotovo, nema zezanja s njom. Sedi, biraj gde ćeš, ja ću ovo da stavim ovako. Vidiš pravi novogodišnji poklon. Najsimpatičnijih glumaca, ali i ljudi koje poznajem. Dušan Kaličar, ja veliki aplauz za njega. Baš sam razmišljao da li da se sapletem. Kakav si je? A priznaj da...
Sad si kao neki turski ozbiljen glumac. Da, tako izgledam. Ili kao jedan profesor teologije. Da pričamo kako ćete proslavite Božić. Ko je kome položajnik. Nemoj, a zašto si pustio bradu i otkada to? Pa da malo sakrim tu ludost i da delujem ozbiljnije. Da me malo ljudi ozbiljnije shvate i da mudre. Znam što ti nije uspelo, mislim čisto da ti kažem. Vidim, džabe, kad sam probao leto, mogu i zimu malo da me greje. Jel te greje? Da, greje me. Ja sam šmrcava i ovo me greje, ovako sam ostao. Bubica moja. Sede, ljubav, izvoli, ovde kao deca. Dođi, dođi. Pa kako ću sad, Biljana me zove? Ne, dođi, dođi. Da se pripate. Pa da se posle premesti. A brate, vi radite šta hoćete. Ali nemoj u dnevnu, malo pre mi je rekao kako je bio raspojasan pre nego što je došao. Prema tome, kako si bio raspojasan? Pa, ne, nego... pa bio je na gližeu. I onda ako bude kao u dnevnoj sobi, možda ćeš da staviš... Nisi došao na gližeu, to bi bio... Ne, nego ja ne znam, ja isto sam to šmrcao, kako se kaže, šmrkljav. I nešto me tako ovo vreme, promena vremene, ja kao deda, kad već imam bradu, legnem i onda odjednom sve mi smeti. Ja skidam i kad više nema šta, ja ovako ishvatim 5 minuta do pokreta. Aha. Bilo bi stvarno neumesno da dođem bez ičega. Ali Biljana me vrlo otvorena pitala. Ali što nisi došao bez ičega? Mi smo potpuno otvoreni za to bez ičega. Imaš bradu, možda budeš da dam rad. A mislim da to još jedino to može da me učini ozbiljnim, pošto su sve ostale karte propale. Jedino tako mogu da izgledam ozbiljno. Očigledno, pa ništa, evo, možda se i desi u novoj godini. Dobro. Premijerno. Jel bi prihvatio ulogu gde bi morao da budeš go? U nekoj seriji filmu? Da, ako je opravdano, da. Za ulogu sve, jer to nisam ja. Ali ja sam imao užasan problem sa tom vrstom golotinje, čak i ono kad se u pozorištu nešto, ja se uvek nešto kao okrenem, a onda mi se desio, ja sam imao taj jedan peh da su neke moje provokativne fotografije cirkulisale i jedna divna, pametna žena, koja je psiholog, mi je rekla nije problem što vi imate gole fotografije na internetu, nego je problem ako to neko želi da gleda. Ako niste, vi bit će neko drugi. I pomogla mi je i malo sam se tu onako... I pustio si bradu. I pustio sam bradu da skrenem pažnju. Ne, ali bili su dobri komentari. Ja sam čak dobio jednu... A ti si zgodan čovek, što je? Filmsku ponudu. Ko Severina? Pa ne kao Severina, mislim da ona dobila malo bolje. Čekaj, jesu bile seksualne fotografije ili... Skroz, da, ono... Sve se vidi. Dule, zašto ja nisam videla te fotografije, Đorđe? Pa mislim, sad si mi jako pobudio za, mislim, interesovanje. E, moj god. Tolke godine smo prijatelji, ja to ne znam. Ja ne znam šta, pa mislim, da li da ustanem sad da se skine da rešimo to? Pa ja ne znam da rešimo to, mislim. I sad bih učio da se profini kao brada. Znam zašto bih se slikao, evo, to mi uvek... Za play, ovi, play girl. Ne, nego volim kad su ovi, pošto se sad, volim te ozbiljne teme kada ljudi iskoriste nešto što je šokantno, a skrenu pažnju na nešto što je pametno. Tako je. I pošto ima u novembru se dešava taj, cela ta akcija da se podsete i muškarci da se kontrolišu i da postoje razni pregledi koji... Rak prostate. Da, i da je dobro da urade nešto preventivno. Evo, na primjer, za to bih se sigurno skinuo, jer mislim da bi onda imao neko opravdanje zašto se to desilo. A u suprotnom, jedino gde mi je bitno da dobro izgledam i da neko ima dobar komentar na moje golo telo jeste moja žena i onda mi ništa dalje ne zanima. Ako je njoj dobro, briga me da li se nekome to sviđa ili ne. Ma tako je. Ja se slažem s tobom. Biljo, šta sada radiš? Jel još uvek imaš svoju emisiju? Ej, da, 18. godina, što nije lako, emisija Biljana za vas. Da, u tvojoj produkciji, da. U mojoj produkciji i zaista onako ponosna sam zato što je najviše posvećena ženama i obrađuje baš neke lepe teme koje obrađuješ i ti, o kojima priča i Dušan. I to je neka generacija koja pamti nas upravo sa onih početaka i Citya i City kluba i rasli su sa mnom. 10 godina sam portparol našeg najvoljenijeg kluba, tako da to su neke lepe stvari. Bukvalno radim kao na traci 24/7, ali mislim da smo mi takve žene koje imamo tu energiju i što kaže jedan moj prijatelj, kaže ti si kao Bela Ajkula, mislim kad bi ti stala da bi nestala. Da, sve bi stalo. Da, ja sam lav jarac, imam tu energiju, tako da budemo. Zvala sam vas da pričamo o životu koji nam je dat sigurno s razlogom i sigurno sam da ste oboje imali teških situacija u životu. Da li ste ikada počinjeli od nule sve? Pa sad, ako misliš na zdravstvene situacije, verovatno je to negde pitanje. Mislim da apsolutno svi znaju da sam ja pre jedno, sada već 6-7 godina
operisala cistični tumor pankreasa. To je tumor koji se javlja kod većine žena posle 40. godine. Svaka treća žena, pogotovo koje su plodne, to ima. Ja pričam na tu temu samo iz razloga što pomožem tako ženama koje mi se javljaju u inbox i mogu ovim putem. Ali kad te to zadesi, ti dok si u procesu svega toga, dok trebaš da odeš na operaciju, kad te operišu, pa onda taj postoperativni tok, jer jako teško možeš da hodeš nekom ranom od 20 cm na stomaku, ti stvarno kažeš sebi, ok, ja ću sada sve drugačije. I misliš da ćeš postaviti neke ljude na svoje mesto, posao na svoje mesto, se nećeš nervirati, ali čim se malo oporaviš, čim uđeš u tu neku životnu rutinu, ti se vratiš svojim nekim ludostima, ali moram zaista reći koliko mi ne cenimo sitnice koje imamo u životu. Ja dok sam ležala u toj bolničkoj sobi, pozdravljam sve na prvoj hiruškoj i profesora Nikicu Grubora koji me operisao, ljudi, ja sam bila u maloj sobi, kao u apartmanu, ja sam toliko zavidela ljudima koji su pili kafu ispod na toj nekoj terasi dok su čekali ulaz u klinički centar, ja ne mogu da vam objasnim jer ja nisam to smela. I kad su mi osmi dan posle infuzije doneli plehani tanjir, a unutra kiselo mleko i proja, ja sam se osjećala kao da se nalazim u Ritzu u Parizu. I tad u stvari shvataš koliko taj miris, ukus i sve što mi jemo, što onako kao ajde ujutru ustanemo, daj žena, deca, porodica, daj da jedemo, koliko mi sve to ne cenimo. Tako da u tom smislu, hvala Bogu, otkriveno je na vreme, pa nije bio maligni, bio je benigni, ali negde na ivici. Jeste da sam počela iz početka, ali se sve nekako, sve više kako godine prolaze, trudim se da osvestim život, da ne dozvolim da više, da niše prolazi uzalud. Jutros kad sam ustala, otvorila sam roletina i rekla sam, vidi, teško mi je, danas imam snimanje, narednih 7 dana ću proslaviti novu godinu 6 puta jer moram da se šminkam, ali mi je Bog dao da mogu da uživam u tome i da imam tu privilegiju da mogu da dođem kod Goce, da idem na jednu emisiju, drugu emisiju, da radim svoju emisiju. Ima ljudi koji imaju mnogo teži život i mislim da je mnogo važno da pričamo sa sobom i da nije to lako da se samo osvestiš. Ali to je najteže, čini mi se, od svega. Da. To je taj trenutak da ti sebi kažeš, alo bre, gde si za junio, čoveče? I gde si stalno nešto nervozan? Svi smo nešto nervozni. Vozim kola i svi nešto sviraju. Svi su, čekajte ljudi, pa pogledajte, mi smo srećni. Ja kažem, kao misice mir u svetu. Nema rata u našoj zemlji, hvala Bogu. Rat može za čas da dođe. Živi smo zdravi, smo se imala neku upalu nerva, verujte mi, od telefona, jer kucam tekstove zbog posla, pa sam morala da imam terapiju, pa tek vidiš tada koliko ti fali ta desna ruka, pa kad ne možeš da podigneš. A mi tako nekako shvatimo normalno i dve ruke i dve noge, a oni ljudi koji ih nemaju znaju to mnogo više da cene od nas. I moj savjet je negde zaista svima ovde, ljudi, šta god nam je dato, kažemo hvala Bogu, živi smo, zdravi smo, Bog nas je probudio, aj polako. Popijemo kafu, doručkujemo to što imamo. Korak po korak. Korak po korak. Da, bravo. Jesi li ti nekad počinjao, što kažu, od početka? Jesi imali fazu u životu, kažeš, jao, živote, ne mogu da te podnesem. Da, pa ima, stalno, možda sam sad. Dobro. Ja sam sad možda na nuli. Ne znam, razmišljam pre 2-3 dana u pozorištu iza scene i sad ja nešto čekam između scene i vidim kostur visi iz neke predstave. I ovako pomislim, što mi liči baš na mene? Bože, kakve noge, kakva butna kost. Razmišljam zapravo o toj prolaznosti koja je naš najveći neprijatelj. Mislim, sve može da se ispravi. Misliš kad imate na vreme? Da. Da. I onda ta borba večita, veljda sve radimo da to savladamo, a ponekad kad pustite, ja to uvek se setim tog primjera da ja nisam sad neki uspešan vozač, ali kad naiđete na prepreku i stalno dajete gas, vi se više ukopavate. Ali ako malo pustite i odete unazad, uhvatite zalet i onda ne samo da pređete prepreku, nego odete i dalje u životu. Nije sramota pasti, sramota je ne dići se. I ja mislim da sve te poraze, ja još osvešćujem to, ali to počinjanje od nule zapravo zameram sebi, jer sve te moje greške su deo mene i nekako treba da ih prigrlimo, sve to čini jedan proces koji se zove život i da sa tim idemo ponosno. I gole slike i greške, ako se vi ispravljate... Daj bre još jednom to što ima veće gole slike jednom, setio sam se. Se proslavio, e. A kao sve neće da kaže, kao, ali gole slike. Ništa, dobit ćete se. Ja ću kao Biljana, moja prirodna gola slika za srećnu novu godinu svima ispod jelke. Poklonit ću ti da možeš da se mažiš. Da, ali...
I kad smo kod toga, kad se sve to i desilo, onda vam to tako deluje kao neka velika drama i ovaj, ja razgovaram sa... Ej, jeste li drama queen? Ono, znaš, da ti mi ne ličiš, a ti mi ličiš da si drama queen za sve pare. On se zabolja sam sa sobom. Ja sam drama queen Elizabeth, ono 100 godina. Kraljice nad kraljicama. Znači, ne mogu s trona da se skinem. Ovaj, bez veze, ja to, u stvari, najviše se ljutim. Jesu li glumci svi takvi? Da li je to negde svima vama ta neka možda polukarakteristika da sve tako malo dramatizujete, malo sve zbog prirode posla? Jer svi smo mi ipak, koliko god da se distanciramo od onoga što radimo, ipak smo u mnogo ljudi što radimo. Da, da, malo smo egomanijaci. Tako je. Ja poznajem glumce koji deluju u poslu vrlo smireno i izbalansirano, ali ja ne znam kakvi su kod kuće. Šta rade, kako čekaju dolazak na emisiju, da li su obučeni, da li su goli. Nikad ne znam i to su mrakovi sa kojima se svako bori i svako ima svoj mrak. I to kad nam život nečiji deluje da je bolji ili gori, nekako kosmos u nekim momentima sve negde izbalansira. Yes. A na nama je da idemo dalje i dajemo maksimum. Možda to potiče od toga da taj težak upis na glumačku akademiju, onog momenta kad upišete, osjećate se odabranim. Sad sam ja nešto poseban i samim tim mislite da vam nešto više pripada, a možda ide i od toga što vi radeći druge likove, često morate da poništavate sebe, da preispitujete, da golicate. A dobro, i pronalaziš u sebi delove za koje nikad nisi znao da imaš. Da se sastaviš sa tim i vratiš na vreme u sebe, to je jedan proces koji često se neko oklizne, malo ispadne, pa se vraća, kao i u svim poslovima javnim, tako da ja možda i tu naiđete na neko koji je u nekoj toj slabijoj fazi malo popušta, pa tako i ja sad imam te drame. Ali ti žena smirena? Predivna. Znači, najsmirenija na svetu, drugše ne bi uspelo, to bi bio ne treći, stoti svetski rat bi pokrenuli, ali ona je toliko, znači 10 godina mlađa, kao da je 300 starija. Dobar je to balans. Tačno me... Šta ja ti kažem? Mogu, da. Mene zanima jedna stvar, izvinim, i bolesna si, pa i malo da ti pripomogam. Ucajte, samo pucajte. Izašle te nage fotografije, ali ste bili zajedno? Ne. I između ostalog... Je li videla ona nage fotografije? A videla je ona. A dobro, videla je sada. Šta ona, ali? Ali problem sa fotografijama zapravo, generalno problem u svetu danas je da je pornografija ubila eros. I da mi zato, ja mislim da više niko i ne reaguje na to, da smo svi negde goli, sve je viđeno. Ne reagujemo na vulgarnost, na neki sentiment i neku erotiku. Pa da, ali nažalost ta tolika vidljivost i to toliko potenciranje više ni ne pravi nikome neku zabavu. I često se dešava da vi vidite nage, divne i žene i muškarce, ali izostavi se ono što čini čar, a to je da nešto treba da se desi. Otkrije, da neka ta energija čini život. I da... Hajde, kad pričaš, kad si rekao ta energija čini život. Život kao takav ume svakome da bude, mislim, svakome drugačiji. A suština je zapravo da smo ga svi dobili sa vrlo određenom svrhom i namenom, a to je da steknemo iskustvo. Često to čitam i slušam, naročito od majki koje smatraju da njihova deca, kada rode svoju decu, da je smisao njihovog života da deca budu srećna. No. Sreća je... potpuno, mislim, incidentna stvar. Ona se ostvaruje s vremena na vreme. Ja mislim da je svrha smisao života, da je iskustvo smisao svakog života. Koja je to energija koja tebi u životu izuzetno mnogo znači i koja ti prožima svaki dan? Pa ne bih da mudrujem i da... Mudruješ to? Da, ali ne volim da od te teme pravim neku, kako da kažem, duhovitost, ali ću je pomenuti. Jer dobro, ne mogu ni da je ne pominjem u životu, ali ako gledamo, svako ima neku svoju veru, duhovnost, verovanje u kosmos ili nešto, ali ja mislim da se u nešto mora verovati. Mm-hmm. Tako ja iz svog ugla mogu samo da kažem da pored toga što često potenciramo dušu i telo, zaboravljamo na duh. Aha. I eto, to je možda moja poruka onog momenta kada otkrijete da postoji i duh, i to je to treće, onda malo drugačije gledate na stvari. Okej. Okay.
duša, mislim, nam je otprilike svima jasno šta je. Telo nam je itekako jasno. Šta je duh? Pa evo, opet ću iskoristiti, pošto već imam bradu, neće mi zamjeriti pravoslavno sveštenstvo, ali jedan savjet, ja ne potenciram sebe kao velikog vernika, aha, niti tako istupam i pozivam, hajde da svi postimo, ali sa druge strane želim da budem iskren, jer se to osjeća čak i preko malih ekrana. Kako bih ja to na primjeru objasnio? Znači, možete da postite ceo post, ali ako dođete da se pričestite i gurnete onog ispred sebe, da stanete prvi, sve je uzalud. Isto tako, ako dolazite u crkvu, duh je ono da vi možete da se pomolite i ispred crkve, ne morate da napravite fizički kontakt sa ikonom, posebno sa onom koju će celivati ljudi posle vas. Razmislite o tome da često suština, svrha, cilj se kod nas pomeša i uvek gledamo, daj sad ću ja ovo da uradim i to će da opere ono. Ne, nije rešenje. Najbolje je da u miru budemo sa sobom i ispravimo. Moja žena će mene da je istrpi jer me voli, ali poenta je da ja ne želim da ona dolazi do toga da trpi. Ja naše svađe zameram sebi ili probleme zato što... Zato što si drama queen. Zato što sam drama queen. Ali ništa što jedna gola fotografija ne može da reši. Ma tako je, golotinje pre Bogu, vrlo draga. Kao sad svi kažu, vidi, pustio bradu, da sad priča nešto o crkvi, ovamo gole fotografije, idi bre, dečko. E, to je to. I nemojte da osuđujete. O tako smo se i rodili, izvini, molim. Jeste, ali i nemojte da osuđujete. Svako ima svoj mrak. Da ti kažem nešto, ajde, mnogo smo pričali o tim golim fotografijama, ali ja sam sigurna da je svako napravio neke u svom telefonu. Pa li tako? Sestra Biljana, da li mi imate? Nikada neke, nisi nikad poslala nešto bez glave. Ne. Pa ja jesam kad sam bila u vezi. Nisam majke mi, ljudi, ja nisam mužu. Ja često goco... Meni je to toliko aseksualno, ja da ti kažem. Da, ta vrsta egzibicionizma meni uopšte... Daj bre mi to jedan na ješta, ti ja šaljem nešto što nema miris, nema dodir, nema ništa bre, daj da stani tu pa da vidiš kad se ja... Da, to nije život, evo iz iskustva, nemojte to da radite, iako već radite, nemojte slikati glave. Da, ali samo kažem da nije sad nešto što si ti bio izuzetak, pa kao sad se desilo, pa kao ju, desi se, nekad se i slikaš, ja se nekad slikam da im da li sam se ugojila, se nisam ugojila, zašto slikam samu sebe u ogledalo pa da im da li sam malo se proširila ili ne, ali bože moj, mislim prosto da ne pravimo neki lažni dupli... Ovaj moral, tako ma da. Ma ne, uopšte se ne radi o moralu, mene samo to ne loži. Ne loži, nemam, prvo, nemam taj, kako bi rekla sad... Ma energije, to je samo pa nešto. Nemam i to, da, ja inače imam prema svemu što je materijalno i svemu što je tehnologija tek, jedan krajnje poluprezriv odnos, zato što je to za mene nešto je potrošno. Ono što ti ne možeš da potrošiš nikada, to je memorija i sećanje na neku situaciju. A da li vam se desilo da neki ljude, čak i kao poznanstva, na primjer, posebno na televiziji, kao okarakterišete, kao, jao, fuj, odvratno mi, i onda upoznate nekog i kažete, jao, kako je divan, divno zrači, promenite mišljenje, ili... To meni svi misle. Evo, potvrđujem. Ili kad je strast u pitanju, kao, ma gde, kao, e, sviđaš se onom, kad ste mlađi, to se dešli, kao, e, kao, ma gde on budali, onda priđe ti, nešto vam zaigra, i onda vatromet ludilo i desi se sve, e, to su te valjda stvari koje ne može ni jedna fenomenalna fotografija da... Ono što se meni dešava u poslednje vreme, ne znam da li je to nekako s godinama, ja sve manje želim da mi se dešavaju te fatalne veze i fatalni odnose. Kaže moja mama, sve što je fatalno, fatalno je po tebe. Mnogo su mi uspešnije veze gde upravo to neko mi se nije dopao ili sam se slučajno našla s nekim društvom pa se eto tako sticam okolnosti družim i onda mi nekako ta osoba zaista postane i draga i otkrim tu neku energiju koja je imala ono ranije, bum, tres, urnebes, jao Bože, kako počelo, tako se završilo, možda bude u najvećoj strasti. Ali nikada to teško može da bude nešto na duge staze. Ja imam filozofiju, ja sam to, isto, saglasan sam, samo ja sam to rešio sebi da u sve u životu ulazim kao da je to to. Znači, meni je ova emisija Eurovizija, meni je svaka moja veza bila, a ovo mi je sada ljubavna priča, uvek se dajem do kraja, svaka predstava mi je najbitnija i igram je koliko u datim okolnostima mogu i tako gledam na sve, jer onda se ja sutra ne pokajem ako dođe do nekog kraha. Znate da ste dali sve, a život će da oblikuje. Jeste se susretali sa tim ljudskim paradigmama
Često ljudi koji nas gledaju na televiziji iz svoje vizure misle da smo mi bogati, srećni, da nama sve ide u životu. Pa iz te paradigme često, šta se ovi pričaju, šta njima fali, šta oni hoće. Čuli ste to mnogo puta. Koje su najgluplje paradigme životne gde su vas ljudi smeštali i zašto su vas često, kako bih rekla, optuživali, odnosno apsolutno ne znaju naličje vaše priče. Recimo, ljudi ne znaju koliko sam ja i osetljiva i empatična i zapravo vrlo krhka i ranjiva. I često mi govore ko sam jaka žena. Mislim, vidi, ja kad se slomim, lomi se cela kuća, razumeš? Tako da svi mi imamo trenutke kada smo jaki. Ali koje su to paradigme životne koje su vas potpuno čak i iznenadile da ljudi takvu paradigmu u odnosu na vas? Pa meni nisu iznenadile, ali uvek kada mi kažu ma lako ćeš ti, lako će ona. Znaš, mislim, prosto te neke životne okolnosti navedu da ti ne možeš da čekaš neke stvari. Znači, meni uopšte nije lako, ja radim tri posla, ja ustanem ujutru, samo što ja ne kukam. Ja često kažem nekim ljudima koji su moji pretpostavljeni, ja ne idem po hodnicama i ne tandrčem šta sam uradila, nego ja odradim posao. Ti što tandrču, oni ništa ne rade. Još jedna stvar jeste, isto kao i za tebe, mnogi misle da sam ja mnogo ranije još, da sam tako hladna, nepristupačna, arogantna, a ja sam upravo to, ja sam vrlo žensko i vrlo sam neko ko voli da ima muškarca kojim će da se divi kada sam u vezi. Ali kada sam u poslu, ja ne mogu zaista da čekam da mi neko donese čašu vode ako sam ja žedna, a ta voda će doći za 5 sati. Ja brzo završam. Tako da uglavnom to kao ona jaka žena, njoj ništa ne treba. Nikad ne, vrlo mi treba i da me neko i pomazi i poljubi i da poklon i da, baš sam bila i na Instagramu neka priča tipa jaka žena nikada neće reći treba mi, ali ti moraš sam da se setiš da joj nešto donese, da joj nešto kupiš, makar bila sitnica. Pažnja je ta koja kupuje svaku ženu. Ne mora on meni donese sada Louis Vuitton tašnu, ali da me se se... Pa mislim, može i to. Pa dobro sad, ali može Chanel. Može Chanel, da. Mislim, važno je da je kožna, što se mene tiče. Prosto moraju da shvate u svakoj situaciji ovaj naš posao, mi smo došli da ga odradimo najbolje što možemo, ali mi smo kod kuće žene. Mislim, ti nisi, ali... Dobro je rekla. Ne je dobro rekla. Da li se oblačiš nekada kao žena? Da, često, posebno kada su predstave, ali privatno ne bih... Znači, ja vam se divim i tebi sam rekao pred emisiju. A imao si neki sjajan korset, htela sam da ti ga ukrademo. Imamo i sliku, izgledamo kao sestre. Šta šminka radi, nemojte verovati. Sve dok ne vidite i ne pipnete, ne znate šta je ispod. Pa ste videli ovaj frizer iz Hrvatske što se slikao s Aleksandrom Prijović. Liči malo, mislim, ali žensko, baš lepo. Ja mogu da kažem da je produkcija, ja sam imao jedan projekat i evo super se nadovezuje na pitanje sa kojim tim nekim pogrešnim zaključ o sebi sam se susretao i još uvek susrećem. A to je, evo, na primer, naš posao jeste da prenosimo neku poruku i potpuno je legitimno da neko doživljava nas na neki drugi način. Ja nemam problem sa tim i mislim samo da moraju da nam ostave pravo da mi živimo život kako želimo. Znači, to što vi mislite o meni je legitimno, imate pravo, ali ja takođe imam pravo da radim šta ja hoću. Znači, jer sam ja nailazio često na razočarenja zašto ja sad kao imam devojku i šet tam kad oni mene tako ne vide, ja sam im simpatičan tako bio kao jedan lik iz serije pa kao ovo, kao ono, ili kad sam odigrao ženu i baš radio projekat koji je trebao da pokaže da produkcija može da zavara i da to da neko izgleda kao dobra žena može danas vrlo lako, moglo je oduvek. Amazonke su ono smolom lepile prve nadogradnje, to nije nikakva sad neko čudo, ali poenta se izgubi, poruka traje duže, oni su me stavljali u neki koš jednog neobrazovanog i ja nisam to demantovao. Bio sam i transvestit i transvestit i ne znam više u kojim podelama i ne smatram da je to loše, nisam nikog ubio, nisam ukrao. To su stvari kojih se treba stideti, ali ja to fakat nisam i imam pravo da budem ono što ja želim. E sad, da li se to vama dopada ili ne? Govorim to zato što ljudi često imaju i kontra osudu. Ne mora neko da vas osudi samo ako ste drugačijeg seksualnog opredeljenja, osude vas i ako niste onog seksualnog opredeljenja kako vas oni vide. Da, to je najluđenje. Zato što menjate njihovo mišljenje. To mislim da nije dobro. I rekao bih još jedan kao problem glumački. Često vas stave u neki glumački
kolo se, koš, odrede vas. I onda kreće to... Stil. Stil. Da, da. Ja, ma on igra serije, ma ja on igra samo to. Često nemate priliku da odigrate nešto drugo. Znam da je lako da se kaže, ej, nemoj to da prihvatiš, ali svaki mora glumac i svaki umetnik, ne samo što se mora živeti, želi da radi. Da radi tu glumačku kondiciju. Čim ne radite, evo, ja sam sad užasno željan neke dobre predstave. Volio bih da snimim film. I nije sramota to reći. Nikoga ne molim. Prosto sam iskren i govorim da bih. Ali se malo daje šansa. To što nešto radite ne znači da ne znate za bolje. To je jedan takav žanr, takva produkcija. To je iskustvo. I ne treba osuđivati. Ja poštujem sve kolege i srećan sam da ljudi rade i volio bih da svi rade, ali manje tih osuda bez dobrih argumenata. Bravo. Čini mi se da nikada do sada sa pojavom socijalnih mreža u stvari i ovih raznoraznih interneta mnogo čitate onih motivacionih poruka, definicija životnih, ovakvih, onakvih. Ja sam pronašla jednu sliku gde stoji, kaže, 90% ovih sranja što piše na ovom Instagramu nisam napisao ja u potpisu Ivo Andrić. Ili tipa Meša Selimović, tako dalje. Ljudi stvarno imaju naviku da žive po nekim, kako bih rekla, floskulama, nečemu što smo napisali, to shvate zdravo za gotovo. Šta je umetnost života? Za mene je umetnost života to li uživati pre svega u svemu što ti se dešava, pa čak i u lošim stvarima ne možeš da uživaš, ali moraš da ih nekako savladaš i da proživiš. Šta je za vas prava umetnost življenja? Pa znaš šta, ja rekla sam ti da sve više nekako svešćujem sebe, da kad ujutru ustanem, da shvatim da je to moj dan. Meni se dešavalo, ti znaš koliko sam ja putovala i radila intervjue po svetu, da sam ja sa svakim intervjuom bila, ne mogu kažem sve nesrećnija, bila sam ja srećna što sam ga odradila, ali toliko izmučena da se nisam radovala ni tom Njujorku, ni Parizu, ni Londonu. I onda sam došla do toga, pitam sebe, pa čekaj, na šta ovo liči? Znači, samo nešto juriš, ne znaš ni gde juriš, ni šta juriš, a onda shvataš da život prolazi, tako da sam zaista onako srećna kad mogu ujutru da ustanem, obožavam ako ne moram da jurcam i ono pravo iz kreta da stavim glavu da perem kosu, nego sednem i onda popijem kafu, doručkujem, na tenane prilistam novine, ja volim i dalje print, obožavam sve ove glas magazine i da sam sama sa sobom i da sam došla do sebe i osvestila sam sebe za taj dan. I to je ono što sam pričala na samom početku. Mnogo sve brzo prolazi, tu su nam roditelji, moji isto su stariji sada kao i ti, shodno našim godinama, i onda u stvari se sada trudim da ih zagrlim, da ih poljubim, da pričam sa njima, jer sam svesna da će doći trenutak kada to neću moći. I mislim da je to jako važno. Ti si umetnik po zvanju, tebi je umetnost život. Da, ali sad sam baš hteo da kažem da umetnost i profesija nas obeležava, posebno kod umetnika ona je na visokom mestu, ali ne sme biti na prvom. Kad sam to sebi objasnio u nekim ranim godinama, sve je krenulo da se dešava kako i treba. Nemate potrebu da se dodvoravate, naviknete se na to da nećete se svima svideti, da ne treba se prelazi neka granica, ali kod mene u životu profesija nikad nije bila na prvom mestu. Uvek je bila na visokom trećem, dolazila je do drugog mesta, spuštala se i vraćala, ali ljubav, odnos prema sebi je prvo mesto, onda ćete biti sposobni da tu dodate ljubav koju delite sa emotivnim životnim partnerom, sa roditeljima, kasnije decom, prijateljima, s kim se u životu srećete. I to je možda suština, jer svako ima, da se vratimo i na onu temu, svaka jaka žena, jak muškarac, ima potrebu da neko o njemu misli. Mi imamo potrebu da se podelimo. I to je prirodno, to je biologija i to se nikad neće promeniti. Neke rane usput koje se dese, naprave od nekih ljudi, ja mogu bez toga. Ali ispod, kada se zagrebe, svako ima tu potrebu da neko kaže nešto lepo. Uostalom, kad već gledamo Instagrame, ima ono sa pirinče, pa kad kažete loše, kad kažete dobro, pokušajte. Tako da, lepa reč, grlite sve bližnje koji vam znače, roditelje, recite lepo ljudima, vratit će vam se. Ja govorim, često kad vidim da je neka situacija, evo, raspoložim. Volim da kažem svojim komšinicama, evo, moram da ispričam, imam komšinicu u mom marketu pored zgrade koja radi 24 godine, jedna divna žena, i naišli smo na sukob
zato što je tako je naišlo. Ona nešto ne čuje, pa ustupa drugom. Ja, slavo, tu sam bio drama queen. Ja kažem, pa dobro, dokle da čekam? I onda shvatim da mi je krivo. I onda sam toliko imao potrebu da odem i da joj govorim koliko mi je simpatično. I onda sam samo išao kad je ona. I sad smo toliko postali, kako da kažem, volimo se. Meni je drago kad je vidim. Takve stvari kad dođe do situacije kad je ispravite, osjećat ćete se mnogo bolje. Posebno sad, pred ovo, pred praznike. Ispravljajte sve što možete, zato što život je ipak ograničen. Znači, on ima neku svoje trajanje, ne zaboravite to. I to, sećam se, čak je jedna čuvena pevačica govorila, koja sada više nije među živima, pitali su je o bogatstvu, i ona je rekla, drago mi je da sam toliku decu pomogla, ja ništa neću poneti sa sobom, ja ovu stolicu neću nositi. To je ono banalno, to slušate kao svako govori, ali to jeste suština i to treba više da se govori, a ne da se govori jao, čuli smo. Nikakve te filozofije, uživajte, sve je legitimno. A da, svi smo sve čuli, ali redko ko šta primenjuje, mislim, to je činjenica. Tako da umetnost življenja je da prihvatite i da nekada niste u dobroj fazi, da ne bude to jao, prolazno je, daj da napravim što više gluposti, baš suprotno. Ostavite nešto što će vas na kraju da učini da ste u miru. Ja uvek kažem, moja želja je da imam neke lepe od kovanog vožđa, ovako kao goca, stolice, na nekom brdu i da gledam možda na neko more, da imam brdo dece, da pored mene sedi moja supruga i tako sam je i birao i baš smo o tome pričali. Sve imate se fizički... iste potrebe. Imamo iste potrebe i gledajte ljude u oči, zato što to ovo sve može da se skine, brada doda, ja mogu da budem i najlepša žena i najlepši muškarac, ali oči, čak i kad imate 70 godina, će biti te oči i onda kada vi zajedno sedite i pogledate se, to je život. Obeležili ste nešto. Jeste, skoro sam videla ja na ulici jednu baku i deku koji su se držali za ruke dok su prelazili. Mislim, niko nikog ne vodi, oni se kao zaljubljeni par drže za ruke. Sad ja nemam pojma da li su oni u braku 100 godina ili su se razveli pre 50 pa su se upoznali, mislim, ne znam. Ali izuzetno lepo ljudi videti sa tom životnom energijom i u tim godinama. I brigom o jedno drugom. Da, da li je stvarno, ja recimo, kad razmišljam o svom životu, napravila sam mnogo grešaka. Grešaka u smislu gluposti. Je li iko ikada prošao kroz život da nije napravio glupost, zar ne? Da li greške u životu gledate kao greške ili kao lekcije? Počet ću ja. Izvolite, Biljana. Očito je. Sestra Biljana, recite. Isključivo kao lekcije, verujem na kojima sam zahvalna. Jer, znaš, obično kažu kao ponavljamo ih. Ja sam prijedno 2 godine izašla iz neke veze i veruj mi, dobrim vezu među vremenu, ali mi je došlo u jednom trenutku da okrenem tu osobu i da kažem, vidi, ti si meni bio dat isključivo da bih ja definitivno naučila da to više ne trebam da radim. Ja često pominjem u emisijama i mislim da će to biti korisno ženama. Ja sam bila od onih koja je rasla u jednoj srećnoj porodici, da sam vrlo empatična. Ja sam uvijek dobijala neke polupolupane muškarci. Ja sam, da ih opravljaš. Ja sam njih, ono, ne opravljala, nego healing majstor sam bila. Autoservis. Da, majke. To, da, evo ja, oni meni dođu. Evo je još jedna, ali ima neka koja nije servis bila. Servis Bilja. Da, servis Biki. Servis Biki. Ali to su uglavnom bili muškarci koji ti tako deluju da su mačo, da su ovako, da su onako. U stvari, kad dođu kod tebe, ti vidiš da su oni polupani kao šolja. I onda sam ja, i pritom ti se oni tu tako daju, predaju, ja ih tako pokupim, sastavim u delove, napravim, udarim glazuru i oni odu. I sad kad sam imala to pre 2 godine, onda sam rekla, vidi, mislim, propotila sam kao i svaka žena koja voli i došla mi, veruj mi, da mu napišem diplomu, hvala ti za sve što je bilo i nije se nikad više desilo, zato što ja više nikada takvu grešku nisam ponovila. A pre toga sam ih ponavljala 1000. Serijski. Serijski, da. Znači, bila sam serijski greška. Servis od 0 do 24. I mi trebamo tako da gledamo i životne greške i poslovne greške i prosto mislim da nam ih Bog negde daje dok ne kažeš više devojko, pa da li si ti malo čaknuta, da ne kažem neku drugu reč. Tako da treba gledati na to, e sad jedino ako baš niste
toliko ograničene dijete, već 6 puta dobijete banku. To onda nešto nije u redu, bi završili u policijskoj stanici. A vidi to obijanje banke, boga mi, ako ti uspe 6 puta, mislim, da. Ne znam, zašto da ne? Onda nećeš ni doći do 6. Da, rećih si okej. Ali mislim da ne trebamo da kažnjavamo sebe. Ljudi su često skloni da ako im nešto ne uspe, da samo kažnjavaju sebe, da smatraju da nisu dobri. Ne, pa razgovarajte se s ovom, pa da stavimo šta je dobro, šta je loše, pa da izvlačimo poluke. Ali s druge strane, Goco, mislim da je to opet ide s nekim godinama, nekim iskustvom. Ja, ono što si ti rekla, ja se fantastično osjećam sada u nekim lepim, zrelim godinama. Da. Nikad nisam sebi bila ni lepša, ni seksipilnija, ni zadovoljnija, ni stabilnija. I mogu da a nikad nesavršenija, da. Da. Tako da, ono, sve je super. Sad možeš, izvoli. Servis Biki i mene opravio, ne znam šta da kažem sad. Da. Jesi imao ti partnerke koje si morao da opravljaš? Jesi bio ti servis? Ono, jesi? Jesam, boga mi sam, baš sam, morao sam baš debelo da opravljam. ali mnogo sam bio... Znači, muškarci imaju taj servis. Itekako, ali... I oni vole te kao malo kao... Popravljam se i ja. Oni što vole da ih zagrliš. Ali šta... Iži jako nemoćne, izdražno mi ne ide. A te su, batice, vidi, znači, samo se prekrsti 3 puta da te sačuva. Ali to je super. Sve treba... Sve to... Lekcija ide. To je lekcija. A baš smo pričali, šta hoću da kažem, nevezano samo za te odnose, nego i za profesiju, za posao. Mi imamo, sami podižemo i pravimo svoje granice i standard. Ne znam zašto svi mi moramo da budemo savršeni. Ja se osjećam savršeno od kad sam priznao sebi, ja ne moram da budem najbolji glumac na svetu. Ja ne moram iako da se upoređu. Mislim, vidite, ali kao, kako da vam kažem. Lako mi je da to sad kažem. Kao imam 1000 epizoda snimljenih za sve. Ali... Stvarno to mislim, zapravo je meni život i profesionalni život kakav živim počeo da se dešava sa lepim stvarima i onim manje lepim, kada sam shvatio ne moram da budem najlepši, ja ne moram da imam najlepšu bradu, ima neko lepšu, neko ima manje lepu, ne moram da imam punu kosu, neću presađivati kosu, imam jednu rupu, ali to sam ja takav, imam 2 zuba koje su, to je sad fizički nedostatak. Drugo, moj glumački opus je pristojan, ja nisam najbolji glumac, ponosan sam, radim na tome, glumački proces traje. I često mislim da to kada vam neko zalepi pečat i kad misli da nemate pravo na promenu je odvratno, to skinite jer vi ste kovač svoje sreće, vi određujete šta ćete, kako ćete i gde ćete i tu ćete sresti ljude sa kojima ćete ostati vezani dokle god ste na ovoj najbitnijoj sceni života. I oni će prepoznati vašu promenu, tako da ja nemam... problem sa tim lekcijama i želim ih još i znam šta sve još treba da se koriguje, ali ne zameram sebi ni to što ne uspevam u datom momentu. Mislim, zameram neke gluposti, na primjer što ne stižem da sredim garderober, to sam ljut na sebe, a ne zameram neke teže stvari, ali dobro je, bolje i tako. Bolje, ako je to greška, onda... Dobar si. Da. Onda neka ga. Jedan od najljepših filmova o životu koji sam gledala, ne znam da li ste ga vi gledali, zove se The Bucket List. Ili ti, ja ne znam kako su ga preveli, Lista želja. Lista želja, nije drugačije prevedeno kod nas. Da, ne znam, ali svakako svede se na to da neki, koliko njih dvojica, troje, ja mislim da je Morgan Freeman i Robert De Niro, čini mi se, ne mogu se setim više, demencija je ozbiljna bolest. Svakako prave listu, spisak stvari koje žele do smrti da ostvare. I jedna od najlepših rečenica kaže da nikad nisam žalio za onim što sam uradio, uvek sam žalio za onim što nisam uradio. Na vašoj spisku želja od onoga što biste voleli da uradite, a može drugima da zvuči suludo i što smatrate da bi vaš život začinilo onako baš, šta je to, na primjer, kod tebe, Dula? Tebe sam pitala. U me gledaj. Ja želim decu. Okay. I to, evo, to mi je jedino što onako, ali to nešto sad nije ni da kao želim, pa kao moram. To kao postoji, eto, izvini, nešto... Izvini, misliš da ću te pitati, mene su to novinari 100 puta pre... Jel praviš? Jel radi? Jel radite na tome? Opravljam, Biki, radim. Servis radi. Servis radi, ali nekako, ja mislim, desit će se, ako se desi, lepo je, i ono, daće Bog, i eto, to je nešto što bih mogao da kažem šta bih želeo. Inače, uvek kažem,
dobro je, kad pomislim šta, živi smo, zdravi smo, pravi smo, imam ljude oko sebe koji su mi bitni, živi su, tu su, čak i ako... Vidi, žele ti decu, to je i biologija i ljubav i tako dalje. Daj mi, jel imaš neku želju, bre, ja sam lik koji bi voleo da skoči bungee sa ne znam nekog... To ništa nemam. Te sulude visine, to me... Presad se vrteo na ringišpilima 300 puta pa dobijem još nagradnu vožnju. To ne podnosim sad. Taj uzaludni adrenalin, ja te ne razumem, da me baca neko sa knapom, pa ne dolazi u obzir da se penjem na padobrane. Ja u avion kad uđem, sve mi je lošije i lošije. Ne znam ko me vozi u taksi kad uđem. Ja se stre... To nemam uopšte nikakvu želju. Dobro, da otputuješ negde. Da sedneš u avion, da kupiš kartu, da nemaš pojma gde putuješ. Da poljubiš ženu, bilo koja je prvu koja ti se svidi na ulici, usti da kažeš kako... I to je to. Ženu imam koja mi se svidi, ljubim. To neću da ljubim ništa. Čekaj da vidimo, ja sad... Šta bih volao? Znam šta bih volao. Šta? Evo imam isto, volao bih da mi, na primjer, evo neka institucija da jednu veliku zgradu koja je, na primjer, tako zapuštena. Voliš da si skroman, strašno. Da, pa ništa, neka veća. Ima jedna u Kosovskoj, često je viđam. Ne znam da li je neku... Zove se Skupština. Da. Lepo izgleda, ima dosta prostorije. I da kaže, izvolite, Dušane, da napravite jednu umetničku akademiju koja može da izdaje internacionalne diplome, da bude, ali univerzalna, glumačko, baletsko, muzička i da, kažu, imate odrešene ruke, da tu prosto ljudi dolaze i da se pokrene taj umetnički pristup studentima, da se ljudi inspirišu i stvaraju nešto što je autentično. To, eto, to bi mi bilo jako inspirativno, tako da pozivam ovom prilikom da mi se neko obrati ko ima nešto što je veće od 1000 kvadrata. Skromno, kao, eto, Šta 1000 kvadrata u Beogradu? Pa to se gradi na sve strane, batice, vidi 1000 kvadrata, bre, to je... Naći ćemo, Dušane. Na tvoj bucket listi, vrlo si skroman. Ispod jelke je jedan papir da potpišem. Notar. Biljo, ili servis može da ima funkcionicu? Pa servis, hvala. Kako se zove? Pa iskreno nemam, baš sam sada razmišljala. Ja sam pre neke svoje stvari poslovne, ti intervjue, te putovanje po svetu, ja sam sebi sve... ispunjavala. Sada baš ako me pitaš neke tri želje, volao bi da dobijem neke pare na lotou, da, kako se zove, da rešim neke svoje ono životne situacije koje svako od nas ima. Volao bih da imam, da manje radim, da radim samo one projekte koje ja isključivo volim, da ne brinem o financijama i tako da odem negde na 2-3 meseca pa se vratim i da uživam u životu i naravno, ako Bog da, da se ostvarim kao majka, ako ne da verovatno ima neki drugi plan, onda sam najbolja tetka na svetu, jer moj brat ima dvoje dece. Ali sam zaista, kako sam sazrela, nekako racionalno prihvatila život i trudim se da uživam u njemu. Ali eto, malo više parica, što da ne u ovoj novoj godini. Ma dobro, nek se malo i šmrklja, ali daj malo više loveđa. Znaš te priče? Jao, samo da je zdravlja. Mogu malo i na nos da šmrkljam, ali da mogu da platim. Tako je. Da. Moram nešto da pitam tebe, nema nikakve veze sa ovom temom, a užasno me zanima. Koja je najgroznija svetska javna ličnost sa kojom si imala prilike da pričaš? Harrison Ford i John Cusack. Stvarno? Da. U kom smislu? Harrison Ford? Harrison Ford, radili smo... Evo, kaže Milijana, zašto Harrison Ford? Da, on je tako bio, radili smo, mesto se zove, mislim se zove u Francuskoj The Ville, to je američki filmski festival. Mm-hmm. Sada setim koji je bio film, bio pre 15 godina. On je toliko bio neprijatan, toliko je sad bio onako arogantan, na svako pitanje je odgovarao s pola rečenice. Mislim da mu nije bio jednostavno dan. John Cusack je isto imao takve tri pojma, da John Cusack inače onako crnjak, jedan depresivac, tako da njih dvojica, ostali su bili divni, Ben Affleck, Charlize Theron, čak i Angelina je bila super, svi su onako vrlo pozitivni, ali eto, još neko, iznenadit ćete se, Arnold Schwarzenegger, on je baš onako jedan cinik. Ali, stvarno? Da. Gledala sam skoro onaj njegov serijal. Za Terminator 5 sam, ja mislim, radila s njim intervju, baš je bilo u davnu Berlinu. Eto, njih trojica su onako... Muškarci. Da. Sam ja bih rekla neke ove sujetne žene, ne. Pa znaš, pa kao gledaju. A Ben Affleck je bio super, toliko je... I znao je ide i Srbija i sve, i super. Ova trojica su... Nikad ne ponovila se, što bi se rekao. Pa i da zovu, sad nemoj ni da radi. Ma kakvi, nemoj da vršili smo. Slušaj, nemoj da ih zoveš na tu akademiju. Ma kakva akademija, to oni su bre precrtani. Mene sad da zovu da snimam film, ne znam koji budžet, ja bih rekao ne dolazi ovdje. Pa kako možeš servis da pored servisa bi... Ma nema šansa. Charlize Theron može, ona je bila dobra. Da. Nju može. Da li su vam u životu važni izazovi?
Meni vrlo. I ja stalno tražim u sebi tu neku vrstu adrenalina i motivacije i ja se plašim da li će to u jednom trenutku da mi izostane, ali mene to radi. Ne adrenalin kao sad ko luda nasta idem, nego stalno moram onako da sebi nađem neki novi intervju, nešto novo. Ja sam tako kroz čitav život i karijeru išla. Mene ako to nešto ne radi, neki cilj koji ću ja sama sa sobom da postavim, ja se onda zapitam da li mi je dobro. Ja prosto sam takva osoba. Znači, misliš da za život, ja mislim da su za život izuzetno važni izazovi. Da. Čovjek koji prođe kroz život bez jednog izazova, mislim da nije ni proživio, ništa nije ni proživio. Motivacija mi je jako bitna i plašim se mnogo toga. Jel te izazovi motivišu zapravo? Ja sebi postavim neki cilj i onda idem ka njemu. Ja sam uradila toliko silno intervju, da sam ih ja želela, sam postavljala ispred sebe, ali mi je sad, iskreno javlja mi se problem, mnogo sam toga uradila, televizija je postala ovako kakva jeste, mene malo toga... Izvinite, gospođe i gospođice, što znači ovakva kakva jeste, što fali našoj televiziji? Ne, govorimo K1, ja K1 gledam i vi znate, ali nažalost mediji više nisu kao što su bili, i print i televizija elektronski, i onda je prosto tu, kome ja što sad imam da dokazujem posle toliko godina da li ja znam da nešto radim ili ne. Mnogo je manje svih tih intervjua po svetu koje sam ja radila i onda mi to nedostaje mi da ja se sama sa sobom takmičim. Ne takmičim se s drugim kolegama, ja se sama sa sobom takmičim. Da li sam... To jeste najbolje. Da. Tako da, eto, to je to. Šta je tvoj najveći izazov? Ja sam sad hteo da kažem, baš kad slušam ovu temu, pronašao sam se u jednom velikom izazovu, a volio bih da čujem podršku od strane voditeljke. Ako hoćeš opet onu akademiju, naći ćemo, evo. Svira sad 100%. Nego nisam nešto bio iskusan i nešto ja krenem društvene mreže i nešto previše razmišljam šta ću dobiti, kako, šta treba, šta ne treba. To što obim ljudima nije zanimljivo, izgledam nešto normalno, hoće nešto. I onda sam rešio da to pobedim zbog sebe i rekao, da, to je ta neka moja virtuelna anksioznost koju pobeđujem tako što sam krenuo i TikTok i Instagram i vlog. Pokrenuo sam vlog na YouTube-u na kojem snimam nešto što mi počinje toliko da prija, odlazim u drugu kontru, zato što imam neki svoj virtuelni dnevnik i podsjećanje na neke momente koje prolazim. I ne snimam sad... Ne znam sad baš, ne snimam baš sve, ali snimam detalje, evo malo sam snimao i dolazak na emisiju i vidim da ljudima je zanimljivo i nadam se da će tako videti neku moju stranu. Kako ti se zove vlog? Vlog mi zove se Dušan Kaličanin. Znači Dušan Kaličanin uđemo na... Da, Dušan Kaličanin na YouTube-u ima, ja sam to sad povezao sa Instagramom jedva, to je meni već bilo previše. Ja srećom imam muža koji to sve ume. Tako da pokušavam da montiram i takođe sam počeo da radim vlog svojoj ženi koja je inače... super balerina, prvakinja koja igra, koja putuje i onda ja snimam taj deo i ljudima isto je zanimljivo da vide kako izgleda baletski proces iza scene i šta baletski igrači prolaze i možda će to nekog da inspiriše i da kaže mogu da odem da se bavim baletom. Da eto provučemo kroz to što ljude zanima kako izgleda naš život i neku možda zanimljivu poruku, kao što to radi naša divna voditeljka. Tako da eto to mi je jedan izazov i neverovatno je da mi u stvari imamo strah od nečega što nam je nepoznato. Sad kako se ja upoznajem sa tim, postaje mi potpuno normalno. I ne gledam više suludo nekog kad sam pričam u kameru na aerodromu, jer sad i ja to radim. Prolazim i govorim isto. Otiđite na YouTube i pogledajte Gocine i moje vlogove i pogledajte Margo. Kao ja ne mogu da snimam vlogove više zato što sve što radim, radim za televiziju, bilo bi sukob interesa, razumeš. A i ne mogu toliko ovde, ono, dovijamo se iz nedelje u nedelju da smislimo o čemu ćemo da pričamo. A zapravo kad malo bolje razmislite, sve je tema za razgovor. Mislim da sve u životu što se dešava je tema za razgovor i nažalost jedan ogroman broj ljudi nema to gde da vidi. I nema način da dođe do toga. Evo, mi smo dali ljudima način da nam predložite, da nam kažete šta hoćete, da vas pitamo, koga da dovedemo. Predlažu mi ljudi razne neke, mnogi neće uopšte idu na televizije, tako da sorry, nije do nas. Ali kada pričamo o životu, nekako ono što čini mi se da od strah od života, zapravo kada odete kod psihijatra, bili ste, išli ste na psihoterapiju oboje? Da, ja jednom na jedan sat.
Vrlo neuspešno, tad baš to nešto, vole slike. Žena mi je rekla, gospodin, vi nemate problem, idite kući, kakve slike, koga briga, pa to nije problem. Tebi je bilo krivo što nije bilo još, sad sam te provala. A da, moramo još jednu turu, sad ću dobio im novu. Pa dobro, sad imaš vlogove. Američki Ninja 4. Omaklo se. Da. Sad si omaklo. Otac makar je čudotvorac, Bog da mi dušu prosti. Ali zapravo kažu, kad odeš kod psihijatra i kada te psihijatar pita da li se plašiš smrti, i ako kažeš da da, to znači apsolutni strah od života. Šta, jel ste se ikad bojali onoga što je pred vama? Pa znaš šta, sad da spitaš neke što se kaže naše najdublje strahove, ja sam vrlo vezana za porodicu. I ja jedino, ne mogu kažem da imam strah, mislim da je to nešto racionalno. Ja želim da moji roditelji što duže požive. Jer kako sam starija, tako sam sve vezanija. Uvek smo bili vezani, ali sam imala maksimalnu slobodu, ali sam sada svesnija prolaznosti života. I ta jedina stvar koju želim jeste da što duže budem sa njima. I to je jedino što imam ovako, da li ću da maturim, neću da maturim, znaš, da li ću da se ugojim, ne, to su neke stvari na koje ja mogu donekle da utičem, ovaj, jer je, ili probušiš kašiku ili ne. Ali porodica ovako kako je sada poznajem, moj brat, snaja, dvoje dece, mama i tata, to me malo onako intimno žulja, ne sa 20, ne sa 30, a sada... Kad da, pređeš 40. godinu, počneš da razmišljaš. To jedino ovako, ne, da će Bog da smo živi i zdravi, da sam zdravo, ono sam prevazišla, tako da ne, nisam, što ti kaže, ni drama queen, niti nešto pravim neke cirkuse, hranim se zdravo, živim brzo i to je to. Imam I mažem biokozmetiku. Što i vama želim. Probat ću ti ovo, ako slobodno. Gde si ovo proizvela? Kod nas u Srbiji? Proizvodi se kod nas, sve je prirodno i zaista je luksuzna ambalaža, ali jako pristupačno jer želim da ove žene ovde bukvalno mogu da uživaju onome u čemu mi uživamo. Ne mogu sve da kupe skupe brendove, ali ovo je nešto što je prirodno, super, zaneguje, a baš je onako luksuzno. Imate Instagram profil, mislim da je Biljana Obradović Cosmetics. Tamo može da se naruči. Dobro je što ne zna. Da. Okay. Super je stvarno i za sve nas je. Gde će se prodaje to? Pa za sada na Instagramu u apotekama Kršenković. Hvala ti kad mi isporuče fakturu sa K1 biće. Ja sam pitala o meni, ću da isporuču. Da li se plašim smrti? Da. Sad kao posle ovoga. Možeš da se ne možeš. Da li imaš neke strahove koji su ti, ono, strah od života je nešto što je vrlo često, znaš, jednako kao neizvesnost. Kao Biljana, potpuno sam saglasan, sve izgleda da ne moram, može samo Biljana da odgovori, ja da kažem tako najviše je. Najviše se voli prvo dete i druga žena. Da. Opa. Dobre, opet. A išla sam i u baletsku školu. A išli u baletsku školu. Opa. Margo, aplauz, sad je vreme da isključi televizor. A od kuma televizor. Imam lični strah od smrti, to ne. Nemamo, bio sam u nekim životnim situacijama iz kojih ljudi ne bi verovali da sam izlazio potpuno preporođen. I retko govorim o tome, zato što neke bitne stvari u životu vam izgube smisao kad krenete da ih tako previše delite. Ali onog momenta kad pomislim da će se ljudi oko mene možda nestati, ovaj život neće imati isti sjaj. I onda to morate da pronađete i morate da razmišljate o tome. I zato koristite svaki... Treba to racionalizovati samo kako. Da. Čak ima i onih poruka, odmah sada pozovite, da, ali onda mi to još bude teže i tužnije zato što je život tako nametnuo okolnosti da živite u drugom gradu, radite, da imamo, hvala Bogu, savremeno sve čujemo se, ali ne, dovoljno je samo da šaljete to, to se osjeća. Ja mislim da sam povezan sa roditeljima, sad već i sa svojom ženom i sa bratom, bez, mi nismo nikad ono, ja volim te, ljubavi, ja znam da moji roditelji osjećaju svaki moj korak, nikad nisam, mada delujem razmaženo, nikada nisam bio, ej sine, dođi ovo, ne, ali je neverovatna ljubav koja se zapravo tako najviše i stvara i bude najjača, tako da šaljite to, dovoljno je da to osjećate i onda ćete biti srećni. Nemojte sebe da mučite što niste u prilici da sad baš ovog momenta budete gde jeste, život će to urediti, ali samo to, volite, šaljite to i to je ono što smo rekli, duh je tu. Da. To je, tako da... Hvala vam puno. Izvini, moram da se nadovežem na još jednu stvar o kojem sporadično pričamo, ali taj pomeš u emisijama. Nekako nove generacije su došle do toga da ne žele da dele emocije, ne žele da dele zagrljaje, da dele ljubav i obično kažu kao ti na početku kao malo budi hladna pa će onda juri za tobom. Ne, ja apsolutno to ne podržavam.
ako će neko da te voli, nek te zavoli onakvu kakvu ti jesi, recimo da ti znači, ako on to ne prihvati, nije za tebe, doći će neko drugi. Znači, prosto to kao, pravim se luda, 5 mjeseci, vidim telefonski poziv, pospustim slušalicu, ljudi mi se lažemo od prvog trenutka. On će kad tad da vas provali da ti nisi taj, šta je onda poenta? Da si igramo žmurki i da provedemo neke mjesece onako kako ne treba. Ne, volite se, recite, vidi, stalo mi. Ako on kaže, meni nije stalo, hvala lepo, ti kod terapeuta jedno, rekli, 3-4 tretmana, oporavimo se i idemo dalje. Nisu vredni našeg života. Znači, ljubav, grljenje, empatija, pa ko je na istoj frekvenciji, jeste, ko nije. Ko preživi, pričaće. Hvala vam puno, idemo na reklame, pa nastavljamo sa drugom temom. Sjajni su bili Biljana i Dule. Kažem vam, ja kad radite emisiju sa ljudima koje volite i koje poznajete, to nekako samo ide od sebe. Opet imam dve žene koje poznajem i koje izuzetno volim i poštujem i samo će sve da ide od sebe. Da li ste se ikada poredili sa drugima? A? Jeste se poredili? Jeste ikada izgovorili, evo vidi kako ona radi, nije završila ni, ne znam, ni kurs nije završila, radi bolji posao od mene. To je sve poređenje s drugima, ne mislim samo na fizičke osobine. Niste se, jes? Si se poredila sa? Dobro, dođi kod mene. I jao, kako si se zeznula, čim klimneš glavom, gotovo je. Dođi. E. Dobar dan. Kaži. Kaži mi, molim te. Sam stidljiva, ali... Ti stidljiva. Pa dobro, eto, završila sam za žensku frizera i onda recimo dođe neka devojka, završila je kurs i ja kažem, naravno, da li je moguće, mislim, i tako da radimo isti posao, da, zašto? Pogotovo kad nije iz Beograda i onda tako, eto. Da, imaš te neke... Pa, i, ali prevazišla sam, naravno, moraš da se boriš. Sa koliko godina si to prevazišla? Pa kasno, tako što sam izašla na kraju svoje struke i... Radiš nešto drugo? Pa da, znači, znači ipak se porediš. Znači nisam prevazišla. Nisi to je to. Prevazišla. Ništa, ova će ti emisija pomoći. Ali ulazim na velika vrata. Da, da, dobro. Ova će ti emisija pomoći. Hvala ti puno. Hvala. Imamo, ja mislim, 2 ili 3 nove gospođe koje su tu sa nama, ili 4 sad. Malo mi ide ovo svetlo u oči, pa ne vidim. I sad ću ja da ih stresiram strašno i da izvedem jednu po jednu i da vas pitam da li ste ikada vi. Dođite kod mene, dajte mi mikrofon. Dajte, evo uzmite mikrofon samo. Poštovanje, kako se zovete? Marina. Kako ste, Marina? Dobro. Da li ste ikada u životu izgovorili... Na primjer, svom detetu, svom mužu. A evo, vidi kako ona ima bolje ocene od tebe, a ti nemaš. Naravno. Mm-hmm. Naravno. Jeste sebe poredili sa drugima? Naravno. To je prirodno. Mislite da je prirodno? Yes. Dobro. Koja je najčešća situacija u kojoj ste poredili sebe? Najčešće? Mm-hmm. Pa, na primjer, na poslu. Mm-hmm. Pa evo, ova vozi bolji auto, ja radim bolje, ona živi ovako ili onako. Jel mislite da je to svaki put vam donelo, kako bih rekla, napredak? Ne, i... naravno ne. Mm-hmm. Naravno ne. Jel mislite da bi ne bi bilo loše da poradimo na tome, da se manje poredimo, da više absolutno, radimo? Absolutno, apsolutno, apsolutno. Pa ja sam škorpija. A, škorpica ste. A jel na kraju bude zaista kad sve ono pogledamo, jer mi često se poredimo s drugima neshvatajući da je naš pogled na njihov život možda potpuno drugačiji, možda oni uopšte ne žive slika, bolje. Tačno, to je samo slika. Koji neko ume da se predstavi u jednom svetlu, a ja sam suviše otvorena. A mislite da je to problem? Ja mislim da je zapravo problem to što mi možda gledamo iz svojih cipela tuđu situaciju, naravno, ne shvatajući da su naravno tuđe cipele možda i manje i žuljaju više naravno, i tako dalje. Naravno. Hvala vam puna. Ti. Bravo! E, pa danas pričamo, kažem, kao i uvek sa dve fantastične dame koje mogu da pričaju o tome. Da li su se poredile, da li je to toksično, da li nije, kako da to pobedite i tako dalje. Da krenemo sa Milicom Stefanović. One... Stevanović. Sam rekla lepo Stefanović. Stevanović. Evo, molim te, pogledaj šta piše. Pa ne znam, kada će da nauče? Stevanović, ljudi, Stevanović je žena. Ja te znam da si Milica, meni to, kako se prezivaš, to mi je... Mislim, jesi se poredila sa drugima? Pa naravno da da. Je li te nerviralo to?
Pa jeste. Ste nervirali nije. Drugi ili si nervirala sebe? Pa jedno i drugo. Da, mene su uvijek nervirali drugi. Pa mjesto... dobro, nerviralo je mene zato što ja stagniram u nekim trenucima u svom životu zato što se poredim sa drugima. A, zato to nije zdravo. Pa naravno. Dobro, ti si to analizirala baš ozbiljno. Gledala sam to kod tebe na tvom profilu. Baš si puno pričala i često o tome koliko je to toksično i koliko je zapravo... onako kočić. Jeste. Okay. Jest. Hvala ti puno, Mica si. I jedna divna mlada žena, ja ne znam sad koju profesiju da dodelim, ali evo neka bude Ana Popov TV voditelj. Znači, danas samo voditi. Nisi pogrešila? Nisam. Nisi. Dobro. Kako si lepa, bože, dete. Pa, videla sam tebe u šminkernici, kako si lepa, onda sam se uporedila i rekla ja moram biti lepša. Mokmana. Ali ne možeš ne biti lepša, nije teško biti lepša od mene. Ne. Jesi se poredila često sa drugim ljudima, ženama? Jesam i mislim da to svakodnevno svi radimo, često i ne primetimo da radimo. Aha. Da, i onda se osjećamo loše, a nismo u stvari uhvatili taj moment zašto se osjećamo loše, a na nesvesnom nivou smo se u sekundi samo uporedili s nekim. Jubrena, bre, izvoli, zove molim te. Znači, baš si se spremila. Ja baš si nisam spremila. Da ne, nisam nego, se spremila. Ja mogu da na televiziji o čemu god želi. Da, kapiraš o čemu pričamo. Nekako čini mi se da su nas najviše čini mi se da su žene možda, u stvari nisam sigurna da su žene tome sklonije. Nekako čini mi se da se muškarci vrlo porede među sobom, možda na drugačiji način. Na drugačiji način, da. Da. I njima, kod njih to stvara takmičarski neki odnos i duh. A kod žena je, čini mi se, potpuno drugačije kada se poredimo sa drugima, tačnije stvaramo frustraciju. Da, kod njih je zdravije to poređenje. Mm-hmm. Njih to poređenje nekako inspiriše. Hoće li nešto bude lakše nama, teže njima? Inspiriše ih, motiviše ih, znaš. Proradim ako je on mogao, mogu i ja, vidi kakav auto vozi, mogu i... Znaš, nekako to ih, baš ih motiviše. Aha. A ima i ova naša druga strana gde to poređenje, kaže, može da bude dobro. Mm-hmm. Baš može da bude dobro i negde zdravo, ali ima i ona druga strana koja nije dobra. Koja je češće, čini mi se. Pa jeste. To je ono, jao, vidi kako ona, vidi koliko je ona lepša, koliko je ona zgodnija, vidi kako ona ima, mislim, pogledaj na šta ja ličim, vidi ona ima ovakve cipele, ja ne, znaš, i onda to umjesto da te motiviše u smislu, ok, gde si kupila cipele, koliko si ih platila, kako bih mogla da zaradim ja za te cipele, mi ono tonemo i u fazonu smo, jao, kao gledaj, na šta ja ličim. Osjećamo se loše. Jel misliš, Ena, da se češće poredimo u smislu fizičkog izgleda ili se nekada, ja sam uhvatila sebe recimo da analiziram neke svoje koleginice, ranije mi se to dešavalo, evo vidi brate, kako je moguće, ona ima posla, ja sad u ovom trenutku nemam. Ne shvatajući da mi to u stvari stvara ozbiljnu... dekoncentrisana sam zapravo, me sklanja od cilja, to je da vidim zašto ja nemam posla, a ne zašto ona ima posla. Moguće, da, razumem što hoćeš me pitaš, moguće da ta poređenja gađaju nas tamo gde smo tanki. Aha. U smislu gde imamo malo manje samopouzdanja nego na ostalim nekim oblastima. Dešavalo mi se, na primjer, ranije da se poredim sa ženama zbog fizičkog izgleda i kao ja vidi, eto kako ona, ne znam, zgodnija, viša, ima duge noge, mislim, pritom ne mogu uticati na to da imam duše notišta nego što imam. Znam da. Kako da je. Zašto se to nije desilo? Ovu prokletnicu kad uđe i kad je vidim ovako, možda obuče, evo vidiš ovo nacigovano, jak to kad učin izgleda, Bog te mazo. Moramo da pazimo, da. Pa da, ali vidiš, ona može. A ona će sutra da kaže, a vidi kako. Da, vidi, molim te, popodigni još da vidimo kako imaš tanke, lepe noge. Tako je. E, to mi je bilo. A, na primjer, sada u ovim godinama sam na poređenju i hvatam sebe na uspehe. Aha. Da, a zašto? Zato što nisam zadovoljna zbog ostvarenja svog potencijala, odnosno to je tema na kojoj treba da radim. Da. I verujem da nas to gađa svuda, znači da se poredimo, ako se žena ne osjeća dovoljno lepom, poredit će se sa drugom, jao, vidi kako ona lepa, ja nisam. Kojoj ne ide karijera, reći će, mislim, ili joj ide, ali ne na način na koji ona želi, će reći, jao, vidi kako ona bolje radi, ili ne znam, sposobnija ili manje sposobna i tako dalje. A što se tiče tih poređenja, evo sada da budemo iskreni, svako jutro kada uhvatite, na primjer, Instagram, odnosno telefon u ruke, kada mi iskoči slika, znači misao jedna će proći. Jao, vidi je.
uhvati je, ne uhvati je, nemaj lošu nameru, nemoj da te to demorališe, ali proći će misao, jer smo od malena naučeni da se poredimo. Nažalost je tako. I ne kažem koliko da je dece dobro. Imaš sada? Dve ćerke. E, da li si njima nekada izgovorila, ajde, molim te, nemoj tu da mi kukaš, vidi ova tvoja drugarica, ona, i bolje ocene i ovako i onako, a ti ne. Mi sad... Ne, eto, ne na primjer, ne radim i jako pazim na to, da ih ne poredim sa ostalima, čak kada vidim, odnosno čujem da se one uporede s nekim detetom, nešto, na primjer, ja evo, ja sam uradila za pet, ona je dobila pet sa zvezdom, na primjer, ja kažem, ej, ajde ti svoje, pusti ti šta je ona dobila, nek je okay. Dobila i dva i tri, nek si ti dobila jedan, nebitno je. Aj ti svoje, gledaj i radi, ne zanimate šta je radila, ne znam, Milica, aha. Uopšte te ne interesuje. Isto tako i za ponašanje im govorim. Moja deca nemaju ni telefone, mi kod kuće nemamo ni laptop, ni iPad, na ovom televizoru smo isključili YouTube i one potpuno nemaju uopšte uvid u ono što njihova generacija većinom radi i ja im uvek govorim, ako su oni svi na tome i to rade, to ne znači da je to tvoj put. Ajde mi drugačije. I nemoj se porediti što oni to koji znaju, a ti ne znaš. To? Pa zato što glumim... Koliko imaju godine? Strogoću. Koliko godine imaju? Koliko sada godine imaju? 6 i 8. A, čekaj da pređu 10. E, ali ne bi verovala, pravljena su istraživanja sada, ne, već u prvog već... razreda deca znam. Imaju telefone, u trećem razredu već profile. Imaju svi. Da, znam. A moje nemaju, i eto, na primjer, i to je poređenje. A mama vidi, ona ima telefon. Lepo, neki imati, nećeš imati, to je to. Tačka. Kako kao roditelj, ajde krenem prvo od toga, kako kao roditelj odoleti tome da, evo, ja mislim da ona potpuno ispravno postupa, ja sam to isto 100 puta rekla i kad mi dete kaže, ali to svi rade dobro. Super, pa. Nek svi rade. Slažem se sa Enom, skroz delim te neke njene vrednosti, s tim što su moje deca mnogo starija, pa prosto je i sada moja, drugačija, drugačija je priča, ali, znaš, ja izbegavam da ih poredim i ne poredim, znam šta stoji iza toga, ali na primjer gledam koliko mlađa ćerka se poredi sa starijom sestrom. Znaš, to je nemoguće. I sada, na primjer, pre neki dan, ona je došla iz škole, sada moja starija ćerka je jedan od najboljih đaka u svojoj generaciji, da na takmičenje, stvarno je super i to nekako sa lakoćom postiže. I ova mlađa dolazi kući i kaže, dobila sam 5 iz matematike, najbolje sam uradila bez greške. I ova je imala jednu grešku. Ja kažem, ej, ljubavi, mislim, prvo nije ni važno kako su drugi uradili, jer ako drugo nije važno da budeš najbolja. Tebi nije, meni jeste. Dobro. Legitimno. I to je, i onda ja rekao, čovječe, odakle ovo? I onda shvatim da je to poređenje sa starijom sestrom. Jer ona negde ima to, znaš, da ona hoće da isprati. Da se izbori za svoje mesto. Da. Okej, ali to je zdravo poređenje. Znači ti želiš da sustigneš nekoga i kažeš, čekaj, ako može, ona sigurno mogu... Ali jeste i frustracija za nju, razumeš? Dobro, kada to prerasta u frustraciju? Pa prerasta u frustraciju onog trenutka kada ja počinjem da se osjećam loše zbog onog kakva sam ja. Znaš, dokle god kako, imaš metod kako to da... E, malo pre si rekla, Jelena, ne mogu da... ti si nešto rekla za ove svoje koleginice i nekako prestanem da imam fokus na sebe. Tako što vraćaš fokus na sebe. Ja ne mogu da se poredim sa tobom. Čovječe, ti i ja smo toliko različite. Da. Ti bolje pevaš od mene. Ja bih videli mnogo vola. Došla je kod mene na nastup i ja kažem, ajde da pevaš. Bolje pevaš. Ja bih mnogo volila da pevam kao ti, ali okej, ja ne mogu da, ja, kada da ti kažem, uzmem... mnogi bi voleli. Kad smo već kod poređenja. Da, kad već pričamo o tome, da. Ali gledaj, ja ne mogu, kada nije zdravo za mene, kada ja uzmem taj jedan deo i kažem, jao, kako bih ja volila da budem kao Goca i da pevam kao, čekaj, stani. Uzmi sve od Goce. Ne možeš ti sada, ti si dobra u ovome, Goca je u ovome. Znaš, dokle god uzimamo samo parčiće od različitih ljudi, hoćemo da uglavimo kod sebe, onda smo u problemu. Onda nekako nikada nećemo biti dovoljno dobre. Kad ću onda ja da budem dovoljno dobra? Pa ako budeš dolazila na časove, ako imaš malo sluha, možda ti i navežba. Probala sam, pa pevala sam tvoju guvernu. Znam, rekla si da si pevala, da.
to je bilo za moju dušu. Pa nije bilo dobro. Znaš koji deo je bio dobar? Kad sam vrisnula, pa sam se valjda tad opustila, tad sam sve pogodila i otpevala sam kako treba. Do tad sam je mašila tonalitet. E pa dobro, nije lako pevati. Kaže moj muž, kaže moj muž, bio je pre neki dan na probi, imali smo probu, ja nisam mogla jer sam prehlađena, i on kaže, ja pevao sam celu probu, dobio sam upalu grla, čuvak se se nape, kaže, nije bre lako da pevaš, i kaže, ma ja bre, baš je lako, da vidiš kako je. Interesantno je kako mislimo da kad neko nešto dobro radi, da mu to lako je. Da. Tako je. To je. I zapravo, to je uspeh svakog od nas, kada nas gledaju, da ljudi misle da nam to lako ide. Zapravo ništa nije lako. Ni malo nije lako. Težak rad je, nesigurnost. Ljudi ne znaju koliko je meni možda danas teško da radim ovu emisiju, jer sam onako oštećena blago i tako dalje. Ali delovaće im kao da je to vrlo lako. Da li ta iluzija da nam sve lako ide i to što... Da li to stvara dodatnu frustraciju nekim ljudima koji nas gledaju? Prvo, ajde da kažem o nekim mojim običajima koje volim u životu da sprovodim, je da ja, na primjer, i kad mi je teško, volim da predstavljam ljudima da mi je lako, i ne volim uopšte da pravim slučaj oko svog delanja ovakvog ili onakvog. Da, ja sve to mogu i sve ide, i zato ljudi misle da je meni lako, ali mnogo mi je draže da ljudi misle da mi je u životu lako nego da sam neka žrtva koja je teško. Isto, da. Definitivno mi je to lakše, ali ima tu sada, ukoliko, evo, govorimo na primjer o profesijama kojim se ti ulozi baviš, i ja, na primjer, kad sam na televiziji, neko će nas gledati i reći će, a daj, vidi, sad to što ona radi, to ja mogu, mislim, evo, sutra da odem da uradim i sve to, ali poenta je što se oni porede svoj prvi korak sa našim 40. korakom. Mm-hmm. E tu dolazi frustracija. Znači, mi da smo došli da to izgleda tako lako, prošlo je, na primjer, 15 godina, a ti još nisi ušao ni u svoju prvu godinu tog nečega, i porediš se sa mnom koja sam sve to mnogo radila, ostali možda nisi ni video sav moj put, a misliš da je to lako. Eto, tu mislim da dolazi do ozbiljnih frustracije. Pa ja ne znam, kad vidim nekog ozbiljnog milionera ili nešto, uzmem, pa još to, ja nemam moje milione. Šta se desilo sa mnom? Ali onda pogledam, a imala si toliko viziju da će to biti tako? E, manifestovala sam. I tačno znam šta bi uradila sa tim parama. Znaš koje mi je poređenje najgore koje me sabotira? Kad kažem, vidi kako ima taj novac, a ne zna ni da živi kako treba. A jeste, to često govori. Tako je, da. Da, ima para, ali je sigurno nesrećan. Ne, to mi nije. Verujem da ima ljudi. Da. Mislim, imaš ti ljudi koji nemaju novca pa su nesrećni. Ili oni koji nemaju para, kažu, ali važno da smo živi i zdravi. Da. Ali to mi je ozbiljno, ono, frustracija. Kad vidim kako neko živi, kako nema pojma da živi, ja kažem, Bože, šta bi ja radila svoju pandemiju? Kako bih ja trošila? Ajde, što bi ja trošila, bre, svi oko mene bi imali. To bili bi srećni. Ne, ja sam u fazonu to kada bih dobila neke pare velike na nekoj lutriji. Često su me tu pitali, kakve nekretnine sad ja kao kupujem? Ne, Vatice, sve drugare, prijatelje, familiju stavljam na avion samo za nas i vodim ih na najluksuzniju destilaciju. 10 dana svega, all inclusive, ali na peti, razumeš. Tako da ja bi spičkala, spržila, izvinjam se. Ja bi spržila te milione za čas. Koje je najtoksičnije poređenje koje si ti sebi radila? I kako si ga ishendlovala, kako si ga izlečila? Da, ja sam, hvala Bogu. Htela sam da se bavim ovim poslom kojim se sada bavim, i htela sam da prezentujem svoj rad i sebe kroz društvene mreže i ovako na televiziji, ali nekako kad god bih gledala kako to drugi rade iz oblasti ličnog razvoja, onda ja sednem... Ko ti se najviše sviđao kako to radi? A ja reci to. Siniša Ubović mi je, na primjer, on je super, onako on ima fantastično onu dikciju. On je glumac, okej, ja sam se poredila, poredila, eto, on mi je, na primjer, bio super. Onda tu je bila Slavica, Squire, ne znam još ko već. I sada ja gledam njih i hoću ja da se snimim. Dobar dan, dragi moji. Ja kažem, gospode Bože, gledam, ovo na šta liči. Ćao, narode, ćao svima.
nisam ja, znaš. I onda ja krenem da kao ja sam gospođa i sad ću ja kao nešto njima da objasnim. A u stvari to, ja uopšte nisam takva, znaš. Ja i kada pričam, ja volim da pričam da mlatim rukama, neposredna sam, koristim naš običan rečnik, ništa to nije sada nešto, Bog zna šta, ne kako, ne mrsim one stvari. I ovaj, i toliko dugo sam pokušavala, ali napredak je bio onog trenutka kada sam ja krenula da radim na emocijama koje mene koče, a to je bio stid jer sam odrasla u porodici alkoholičara i strah da će me poniziti, da će me ismevati, da neću uspeti i tako dalje. Tek kada sam odradila te delove, ja sam onda uključila kameru i nije bilo ni dobar dan, ni doviđenja, ni ništa, nego sam krenula da pričam. I ono što ljudi uvek kada dobijem feedback i kada sam kod tebe u emisiji ili bilo gde, mi kažu, jo čoveče, ti kad pričaš ja te razumem, ono, razumem o čemu pričaš. I onog trenutka kada sam ja bila ja, znaš, nije ni Siniša, ni Slavica, ni Ena, ni Goca, niko, nego Milica, taj trenutak je bio ono, pravi trenutak, odnosno fokus je bio na meni. Šta ja mogu da dam? Ne kako to Goca radi, nego kako, šta ja mogu da dam. Šta je izuzetno kod mene što će ljudima značiti jeste, da pogledaju. Ma ko, znaš, ko sam ja, čoveče? Šta ja mogu da... Sad svi pričaju, budi autentičan, svi smo mi posebni, to malo posebni, mislim da nam nije zdravo. Ovaj, jesmo različiti. I šta ja kao ja mogu da dam? Ko je najbolji deo koji ja mogu da dam od sebe? Da. To je ono, da, jesmo. Mislim da je to teže. Zapravo taj zadatak da ti budeš potpuno svoj pred kamerama i da se ne stidiš, pa čak i svoj glup, mislim, kad lupiš glupost, ja od svake svoje gluposti napravim zezanje, šta ću, ne znam bolje. Ovaj, često su me pitali, pa kao, pa jesi ispala nekad glupa? Kažem, i koliko puta, možda i sad u ovoj emisiji, nemam pojma. Mislim, jer će svako tumačiti sa svoje tačke gledišta. E sada, ja ne znam da li ti imaš taj utisak, ali ja imam taj utisak da sa pojavom ovih vizuelnih socijalnih mreža najviše. Znači, to su TikTok i Instagram. Jer nekako Facebook je bio više literarni, tu su se svi izražavali, znaš, pa su pisali, pa su prepisivali i tako dalje. Međutim, došli smo do Instagrama gde je sve vizuelno, na prvo mesto je vizuelno. I da li je to nekako, čini mi se, dodalo ulje na vatru da žene, muškarci, ljudi, generalno deca naročito, koji su već dovoljno zbunjeni, već dovoljno isfrustrirani time što ne rade dobro nešto kao Ena ili kao Milica, ali vidi ovo, Bog te mazo, ja se probudila, uključim prednju kameru i fotografiju, razumeš? A kao vidi nju, slika se kao jutro, pogledaj kako izgleda. I onda meni ćerka kaže, si bre normalno, ovo je photoshopirana fotografija. Ma daj, Leno, nemoguće. Kaže, ti stvarno nisi normalna, razumiješ? Da, da. Ovo je sve, onaj Snapchat i svi uključuju Snapchat, onaj filter i svi izgledaju ispeglano, Bog te mazo. Ja to numem, na primer, da uključim. I često mi se dešava kad negde dođem da mi ljudi kažu, jo Bože, kako ste vi lepi uživo. Lepši ste nego na televiziji. Ja se mislim, pa zato što me ne gledaš sa filter, ja ne stavljam to nešto gde se, to sam ja. Ovakva sam i na televiziji zapravo, ali vi ste na televiziji navikli da gledate nešto drugo i drugačije. Da li su te socijalne mreže dodale taj ono hype na to poređenje koje je postalo jezivo? Definitivno se to dešava sa tim što ti kažeš vizuelnim društvenim mrežama. Istraživanje neko, evo, čitala sam i to baš pre jedno godinu dana, pa sad ne znam koliko je sveže, ali možemo reći da je okay, za ovo vreme, da. Je da je na psihoterapijama broj jedan u stvari problem poređenje. I da svi problemi s kojima dođe klijent na psihoterapiju, sve se svede, da se on u stvari poredio u nekom segmentu svog života i da ima problem. Društvene mreže kao broj jedan poređenja, uspešnija, lepša, zgodnija i tako dalje. Upadnem ja nekad u tu zamku, pogotovo kada vidim, ne znam, kad mi nije dan upravo to što ti kažeš, ustala sam, ono, vidi na šta ličim. Mislim da trenuta kad slučajno uključim prednju kameru, ako, pa ti podvoljak sevnuo, pa držim cvikere, pa nišanim da vidim šta radim. Jeste. Vidi, znači, to je fotografija iz pakla, razumiješ? Da, da, da. Sigurno kad bi to postovala, ćerka bi mi se odrekla, verovatno. E, ali ima dve stvari, odnosno dve rečenice kojima vraćam sebe. To je definitivno
definitivno ona, niko nije kao ti, to je tvoja super moć. Aha. To je definitivno. Vratim se ono kao, a, okay, imaš tu mantru svoju? Pa imam nešto, se vratim, kažem, pa dobro, eto, ta žena izgleda tako, ti izgledaj tako, ili ne znam, ova žena je pametna ovoliko, ti si pametna toliko, radi na sebi ako hoćeš, budeš pametnija. Jel ti se dopada kako je gluteus ovde, super, znaš šta ti čini, ti idi u teretanu, diži tegove i tebi će biti gluteus tu, ako to hoćeš, mislim. Ali neće se to desiti da ću ja postati, ne znam, lepša, pametnija, zgodnija ili uspešnija ako sedim na kauču i patim i gledam Instagram. O, pa kako neće? Znači, ima mnogi moram da radim postale, na tome. Pa, prepametne, kako ne? No, pa imaš, imaš žene koje su našle načina da budu jako pametne, ovaj, bez mnogo rada na sebi. Mislim, zato mislim da je najveći problem... Pa dobro, ne znam koliko su one srećne i zadovoljne s tim. Suštinski. Verovatno jesu, jer to svoje mnoge dobro naplaćuju, ali mislim da prava je ozbiljnu dobro, prevaru. Dobro, ti misliš na ovu drugu mrežu? Ne, mislim only da je fans. Na ovu, ja uopšte ne znam to, ja ne znam. Ona misli na OnlyFans, šalim se. Nisam to nikada, ali ne znam šta je OnlyFans. Ja bi zaradila milijarde. Samo da slikam stopala, ne moram ništa da radim. Da, ja imam te sa stopalima. Molim, ja su ti fetišisti, znači vidi, kad mi se nakače, kad snije, onako nešto snimila sam pedikir neki, vidi, 400 poruka. Ali, a sa izvinjstva, htela sam ti kažem za ono jednu jako dobru rečenicu. Sad, ne znam kako tačno ide, ali kontekst je ovakav. Znači, cvet cveta svakako... ne poredeći se sa drugim cvetom. Svakako će da cveta. Jest. E, mislim da mi trebujemo taj cvet. Znači, nemoj ti da gledaš da će ovaj cvet da izraste više, manje. Šta te briga za taj cvet? Ti ćeš svakako da cvetaš. Da, slažem se. Ali, ali mislim da, da na socijalnim mrežama, kažem tim vizuelnim, je još, još toksičnije to što, što se ljudi služe prevarama. Dobro, o, da. Nije realno. Mislim da to je problem. To je, nije mislim, problem da mi stavimo svi realno svoje živote, yes, a i da yes, onda kažeš, u brote, vidi, ali ova napredovala, daj da vidim. To je druga priča, ali mi ovde imamo jednu lažnu, više niko nije onakav kakav je zaista. Od toga da vizuelno nije takav, da, do toga da možeš sve da namontiraš, da možeš sve da slažeš. Da, što kaže ovaj jedan, ja sam milijarder i se ovako napravio klip, ja sam milioner iz Beograda, imam produkcijsku firmu, ne znam, i sad napričam sebi i kaže, i naravno, ovo mogu biti samo na Instagramu, jer na Instagramu možeš i da lažeš. Da, znači, da, to je suština. Zašto mi u tom poređenju vrlo lako nasedamo na tuđe laži? E, to je meni zanimljiv da, aspekt ljudske... A znaš šta je meni još zanimljivije? Naprimjer, ja kao coach, ja bi trebalo negde da prodajem taj lifestyle malo. Znaš, znaš kako je meni bilo loše, a sad sam strava, znaš. Imam love, meni je sve da super, muž me voli, deca me vole, ja sam imam ovoliko para, ja putujem ovde i vi ćete da putujete kad samo dođete kod mene. Znaš, i sada ima, ja to ne radim. Ja sam otišla na drugu stranu u smislu je da vam pričam svoje muke i svoje probleme. Jedan momak zeva ovde koliko sam dosadna, šalim se. Možemo se spavati sad. Samo te gledam. Ne, ne. Radio je danas, šalim se. Rano. Ili mu se spava, ili dosadno, spava. Ne. Eto, vidiš, o tome ti pričam, a ja sam krenula da pričam o svojim problemima u smislu imala sam te i te probleme, ove sam rešila, ove nisam, ove rešavam i to je nekako stvarno najiskrenije i mislim da bih bolje prošla da prodajem tu priču i to da bih nekako... Ali da li si zadovoljna time kako ali, prolaziš? Ali ja ne bih bila okej sa tim, što znači ljudi, da sam ja sve vreme u stresu, kako ćete vi mene da vidite na ulici, kako ja treba da živim, koju priču treba da prodam, deco, ajde sada zagrlite mamu, mi se kao volimo, znaš, moja starija ćerka kaže, skloni to, neću da se slikam, znaš, i to je istina, to je istina, i neću da se slikam sa njom, i neću da prodajem neku priču, jer to nije istina, ali dokle god ti nisi, mislim, zapravo poenta je da si ti okej sa tim, jer kad si ti okej sa tim kakav si, onda možeš i javno da se prikažeš, oh, pa vi vidite šta ćete da radite. Od prilike. Ne, osnovno. Ali mi zavidimo često ljudima koje vidimo samo površno. Vidimo kad izađu ispred svojih života, jel? Ali ne vidimo im život iza. Kako motivisati obične ljude i šta bi ti rekla nekome ko tebe gleda samo preko tvog Instagrama i samo preko tvojih emisije ili samo kroz evo, kroz ovakve emisije, šta bi mu rekla, čovječe, ne možeš se porediš sa mnom, ja imam, kako bi mu rekla, ne, ne, stani, stani, ja imam
probleme? Ja bih rekla, ajde, stvarno, ako pričamo konkretno o mom primeru, a ako se porediš, super ti je put, zato što ja stvarno živim dobar život i samo napred radi na tome da ti bude tako dobro. Okej. Zato što, kako da kažem, ja volim, ako se već neko poredi sa mnom, volim da kroz i moje društvene mreže i uopšte moj nastup i toplinu koju pružam ljudima, verujem da je pružam, želim da ljudi osete da mogu i oni nešto da urade po tom pitanju da bi živjeli taj kvalitet. Dobro. Ako smatruju da je moje kvalitetno. Super, jel ti moje kvalitetno? Idi, radi, možeš, ajde. Ja volim da budem motivacija, a ne volim da budem sabotirajući faktor. Tako je, to je suština. Znači, poređenje bi trebalo bude motivišući. A sad, naravno, do percepcije ono kako, jel, posmatra. Ja želim da sam motivacija. Ok, jasno mi je, jako je motivišuće to što si sada rekla. Ali jesi svesna toga da će vrlo malo ljudi da pronađe motivaciju u tome što si rekla? Jasno mi je, ali kako bih te rekla, ti sa svojim životom i delanjem u životu prosto živiš, a sad kako će to neko da percipira, to je do njega i što se tiče poređenja i uopšte, jel? Isto tako nekome će se to dopadati, nekome neće, ali ne možeš ti sada da radiš stvari da bi ti nekome udovoljio, jer svetu se ne može udovoljiti. Jao, tako je, poređenje je često... Upravo dolazi od toga da ugodim svima. Da, napravit ću ovaj geg u stvari, jer mislim da ovo će više ljudi voliti, a u stvari ću namignuti ovako, jer možda će to biti ljudima simpatično. Vidi, ako mi se to ne radi, neću raditi, promeni kanal. Yes. Idi na drugi profil, blokiraj me. Samo bih se nadovezala na ovo što ste vas već pričala, onaj video koji je bio, otišao viralno na Instagramu, gde sam ja delila jednu priču svoju kako sam se borila sa anksioznošću i kako sam ono išla i na kraj sveta otprilike da pobegnem od sebe i vraćala se. A to je kad si bila kod mene? Jeste, kod tebe, kao gospode Bože, ono je bilo strašno. I druga je bila odrastanje u alkoholičarskoj porodici. I na ta dva videa, znači ja sam ispričala jednu priču, na dva načina su ljudi reagovali. Motivišuće, u smislu čoveča, ako si ti uspela da se izboriš sa anksioznošću, znaš koliko mi znači to što si podelila, znači moguće je, i ovaj drugi koji je, ne znam, vređao, lupao gluposti, to su bili takvi komentari, da bolje bi mi bilo da idem da kopam njivu, nego da idem po Karibima, ni ne znaju, mislim, ne znajući kontekst zašto sam ja išla i šta sam radila. Ali to mi je, da se kopa njiva. Nego kao besna sam, pa da, znaš, znam, je to. I na drugi, o alkoholičarskoj porodici, vi ne možete da zamislite koliko je meni ljudi poslalo poruku u smislu, super što pričaš o tome, motivišeš mnogo, mnogo znači, moj tata, moj mama, moji roditelji i tako dalje. I komentari kao, pa da, izgledaš kao alkos. I takve sam komentare dobijala. Da ja izgledam kao alkos. Znaš, ta osoba je... Od toga što sam ja ispričala, to čula. Zamisli koliko... Ali ti ne izgledaš kao alkos. Pa znam, ali to je ono... To je, ajde, pa kao Eni, kao, ma da, kao, znaš, čupala, lupam sada. Znaš, tek da je lupi nešto i da je kaže, ne videći uopšte motivaciju, ne videći ništa lepo u tom. Ne videći da je to griva jedna, prelepa, čupala. Svako, šta god da uradite, svako će to da doživi na svoj način ono što je unutar njega. I zato je važno ne porediti svoje postupke sa drugima, jer svakako nećeš naići uvek na odobravanje. Da, pa eto, jedino da kao, ako dajemo sad recept i savet onima koji nas gledaju, da stvarno možda sebe malo samo onako prodrmaju kada dođu na sadržaj neki koji ih nešto trigeruje, ne znamo zašto, da se porede, da možda kažu, e, ajde da mi ovo bude motivacija, a ne da me sabotira. Ili da otprati. Ko te neko nerviraš? Ljudi, svako ko vas frustrira na društvenim mrežama, ko u vama izaziva osjećaj. A da li poenta da se dođe do tog nivoa da se ni ne porediš ni s tim koji te nervira? Ali, okej, ali ako imamo te dane i ovo što smo sada spominjali, ili ako osjećaš da nekako stalno kada gledaš tu osobu se ne osjećaš dobro, pa otprati je, čoveče.
Da. Jeste. Mislim, bre, čemu patnje ljudi? Dobro da uopšte nije jasno zašto ljudi zapraćaju ljude koji ih nerviraju to na početak. A ja mislim da tu postoji perverzna potreba za, ovaj, za bolom. To je mazohizam ozbiljan. A drugo, ti kada pratiš nekog ko te nervira, ti imaš utisak da si mnogo bolji od njega. Znaš, ti imaš utisak da to što te on nervira, on je u stvari taj koji ne valja i to što on radi, a ti si savršen. Da. I zato ga pratiš, jer je to ta obrnuta, kako bih rekla, projekcija. To je potpuno zamena teza, mislim, a ljudi su vrlo skloni tome da menjaju teze. Ma sve je lakše nego da malo se sa sobom pozabaviš. Pa ja ne znam zašto ljudi se ne zabavljaju sa sobom. Ne znam što. Dobro, deluje mi da je došlo, evo sad, možda bolje znate, da je došlo malo vreme tog buđenja nekog kod ljudi, da hoće malo se pozabaviti sobom. Mač sa dve oštrice, zato što meni ljudi sad dođu i kažu, ja dosta radim na sebi, ja kažem, dobro, kako radiš? Pa puno čitam i puno slušam i... Ali ne praktikujem baš gledaj, nešto, jel? Znači, nemaš ništa od toga. Ali bukvalno nemate ništa od toga. Ljudi, dok vi ne sednete i dok ne odgovoriš sama sebi na neka pitanja... I budeš iskren. Jer baš onako, jedna klijentkinja je super rekla, kaže, znaš koja je razlika između onog što sam mislila da radim na sebi i ovo što radim sa tobom je što tebi moram da dam odgovor. Aha. A ti sebi nekako, mislim, gle ova, no, koga na što liči i to, pa dobro, što ne uzmem i ja da vežbam i to. Dobro, to ću od ponedeljka. A ja ću ti reći koji ponedeljak, u koliko sati, koliko često ćeš da vežbaš, gde ćeš da vežbaš, i onda ti lepo to uzmi, zapiši, pa ajde onda da vidimo ovaj, gde je zapelo, znaš. Jer ti ovako ga zamuljaš i ode dalje. U tom poređenju sa drugima često zaboravljamo da gubimo dragoceno vreme. Energiju. Da, energiju. Ali nekako energiju možeš da nadoknadiš, možeš da je probudiš, a vreme nikako ne možeš da vratiš. Kategorija vremena kao nečega što se apsolutno nepovratno gubi nam često izmiče, a zapravo skoro mi je bila Vanesa Šokčić je pričala sa drugaricom, ona je rekla ajmo na more, ona kaže ne mogu, bila sam... ali mi smo u godinama, možda ćemo još 20 puta sve ukupno otići na more. I onda je rekla, idem na more, odma. Hoću da kažem, zaboravljamo to vreme koje nam je izuzetno dragoceno i da gubimo dragoceno vreme fokusirajući se na nešto što ne možemo čak možda ni da dostanemo. Možemo da radimo, ti meni možeš biti motivacija koliko hoćeš, ali ja možda nikad neću moći da imam tvoj život, sve i da pokušavam ne znam koliko. Ali će ti bar biti lepši malo ako pokušavaš. Ali ja mislim da samo treba da nađem svoj život u celoj toj priči. Ne, naravno. Da se motivišem, da, ali da ja nađem sebe, da nađem svoju nišu da bi dobila to zadovoljstvo nekom. Da. Kako pronaći svoju nišu, ljudi? Pa prvo pronaći sebe, šta ti voliš, šta te zadovoljava, šta te usrećuje. Za koliko godina si uspjela otprilike da nađeš to što tebe voli? Mislim, ozbiljno te to pitam. Pokaži da sam pronašla. Ok, i to je legitimno, da. Ne, šalu na stranu, zaista dosta stvari se promenilo od kad imam decu i porodicu i što se kaže, ono, sad je već to postalo toliko kliše rečenica radim na sebi, ali zaista ja idem redovno i na psihoterapije i stvarno se trudim da... sebe hvatam u momentima takvih nekih misli, da menjam percepcije i radim na tome svakodnevno. Evo, trudim se, nekad sam bolje u tome, nekad nisam. Kod nas žena je sve stvar hormona, tako da... Da. Znači, kad su hormoni super, ja sam odlična. Kako da li sam mislila na ovu ili na onu stranu, da. Da li me muž poljubio, skuvali kafu ili je zaboravio, ja. Da. Tako da ide mi malo lošije kada hormoni nisu u balansu, to je sve, što se kaže... ljudski i mislim eto da nišu sam pronašla, ali pa sad je pitanje da li ti zauvek jednog dana, odnosno da li si ti jednog dana ustao i pronašao si svoju nišu i ideš njom zauvek i niša možda se menja. Tako je, da. Da. Kako rasteš, sazrevaš, menjaš neke prioritete, legitimna fokuse. Legitimna je stvar da se menjaš. A menjaš i želje, pa menjaš i ciljeve. Absolut. I to je sve u redu. Dobro, ajmo na reklame pa se vraćamo od mene.
Kada pričamo o životu koji se, mislim, svodi na jedan dug, nama realno izgleda kao dugo, dug perioda zapravo je samo ono mikro ovaj, čestica u kosmosu, zaboravljamo da tu mikročesticu treba da iskoristimo na najbolji mogući način. Ajde, ti si kao neko ko se zove life coach ili ti, kako to kod nas zovu? Trener za lični razvoj. Kako da prestanemo da se poredimo sa drugima? Pa, mislim da u potpunosti nije realno, znaš, da prestanemo da se poredimo. Da se toksično poredimo. Ali toksično, mislim da je za početak vraćanje fokusa na sebe i na svoj život i ovo što ste vas dve pričale o niši. Znači, sada to ima malo više stvari koje bih rekla. Prvo, odlepili smo svojim društvenim mrežama i pronađi svoju svrhu. Znači, gospode Bože, znači, ako tebi nije svrha, na primjer, što si majka dvoje dece, ja onda stvarno ne znam koju to svrhu treba. Baš da smisliš ili šta god daje. Znači da se malo olabavi sa tim, pronađe svoju svrhu, on radi ovaj posao i zarađuje milione i tako dalje, nego da nekako sedneš i da kažeš koje su moje životne vrednosti, šta je meni u mom životu važno. Važna mi je porodica, važna su mi deca, moj brak, moj posao. I u skladu sa tim organizuješ svoje vreme i svoj život. Znači, prvo, ti moraš da znaš šta ti bre hoćeš od svog života, a ne da skroluješ i da gledaš šta drugi... Mogu bi ovo, da. Šta drugi žele od njihovog života, pa bi mogu i ja to po nešto, pa onda bi 38 stvari ubacio u taj svoj jedan život. To je jedna stvar, to je taj fokus na sebe. Drugo, ljudi, zapišite bre svoje kvalitete, zapišite šta je dobro u vašem životu. Znaš, tad, imate oči s kojima možete da gledate ovo. Jel vam palo to neka na pamet? Ili, vidi, što ga žena, koliki gluteus ima. Ma imam bre oči za početak. Imam i gluteus, kakav god daje, ali ga imam, imam na što da sednem. Pa ne, ozbiljno, stvarno. Yes. Znaš, da... Potpuno smo pošandrcali. Stvarno smo pošandrcali. Ja to govorim već godinu. I onda, to su neke sitne vežbice, ali su korisne. Šta je tebi važno? Koje su tvoje životne vrednosti? U šta ti veruješ? Ali korisno to zapisati? Kad je korona bila, ja sam zahvalnost pisala 6 mjeseci da bi se vraćala non stop u ono šta je dobro. Šta je dobro u ovom trenutku? Jer i to je bila neka vrsta poređenja. Evo, ona išla tamo pa nju zabolo, pa je ova prošla ovako, pa je prošla onako, pa ti, znaš, svi su se nešto poredili jedni sa drugima. Tako je, često se poredimo sa onima kojima je bolje, ali mene toliko nervira poređenje sa onima kojima je gore. Znaš, to kao... Dobra sam ja, da vidiš ova boka. Da, to je užas. Pa ja ne znam što je, u stvari, mislim da je ovo gore od ovoga, vidi kako ona lepa uspešna. U stvari, mrtva trka. Ne znam. Pa ja ne znam, to kad čujem, teško se živi u Srbiji, ali znaš kako je u Albaniji, pa boli me ovo za Albaniju, druže, bre, da hoću ja, mislim, pa li tako? Čekaj, znaš, one kao, jao, i sad sedneš s prijateljima, kaš, jao, što me bole leđa, a što mene bole leđa? Zato mene nikad ništa ne boli, ne pravim više. Da, naravno. Ne znam da se to primetio. Te kao stalno gradacija, znaš, kao mene više boli, mene više boli. Da, odmah da se vrati priča na nju. Da, to su ti To je narcis jedan poremeći ličnosti, to sam naučila da često. Jel, ovo sa zapisivanjem, kako i dona latinska, verba volant scripta moment, treći lete ono što je zapisano, ostaje, definitivno je tako. Primetila sam da kada pišem, mnogo bolji učinak ima nego kada samo izgovaram. Zato što ti je fokus vrlo i neke sinapse našem mozgu potpuno drugačije rade kada zapisujemo, emocije nam se probude. Rukom pišemo, ne mislim na kucanje na labu. Rukom. Live is, što bi rekli, i pišem. Možda će da vas boli ruka jer je niste koristili. Ne, obožavam, pišem rukom. Ja isto obožavam da pišem pisma. Ja sam toliko pisama napisala svom mužu i ostavim u novčaniku kad negde putuje da ga iznena. Ozbiljno ne zavljamo. Ali lepo. Divno, divno. Mislim da je to super. Nastavi, molim te, gospođo Stefan. Pa ne znam sad. Da te podsjetim, rekla si da si pisala i da zapišemo sve. Da, zahvalnost, da. Dobro. Da zapišemo šta je to. To je prva stvar. Napišite 50 dobrih stvari o sebi.
Mm-hmm. Idite kući da pišete 50 dobrih stvari o sebi. Ajde, čik. Bila sam na jednoj radionici, inače, preko Zuma, i to je bilo. Jel tako? Da, mnogo žena nije umoglo da dobaci dalje od 10. Jer primetit ćete, na primjer, ako sada ovde treba da ustanete... Može stoka. Da. Ali nije tako, ali znaš, ti ideš na psihoterapiju, znači to se ne važi, šalim se. Ali mnogo lakše ako vam sad kažem, recite 10 loših stvari o sebi i 10 dobrih, brže ćete 10 loših, verujte mi. Da, da, 100%. Da. Zašto je to tako, ljudi? Da li je moguće da smo toliko opsednuti svojim manama, a nismo opsednuti, odnosno nismo fokusirani na svoje vrline? Ne, nego zato što verovatno vrline nam se podrazumevaju, a mane nas žuljaju, pa im non stop pridajemo pažnju. Ali baš zbog toga se mnogo upoređujemo sa drugima. Mm-hmm. Razumeš? Jer ti kada si, što si ti više fokusiran tako na svoje vrline, i ovo što sam rekla, ne podrazumevaj oči s kojima vidiš, ne podrazumevaj te noge tako s kojima ste došli danas ovde, znaš kako ćeš onda drugačije da gledaš na njegov život? Jeste. Slažem se, često zaboravljamo to koliko dobar život zapravo živimo, samim tim što imamo sve organe koji su zdravi, samo da krenemo odatle. Možda jedeš danas nešto. Tako je. Da popiješ vodu koja nije zagađena. Tako je, i da spavaš... Imaš krov nad glavom. Da, i da se ne smrzavaš. Uh-huh. Često zaboravljamo u kakvom zapravo izobilju živimo, poredeći tuđe, možda veće izobilje sa ovim našim. A zapravo nismo svesni da postoje ljudi koji nemaju ništa. Da. Doslovno, materijalno. Jedan od najinteresantnijih za mene, kako bih rekla, katarzičnih momenata u životu je bilo kada sam bila u Survivoru na Filipinima. I bila sam stvarno na ostrvu gde nisam imala ništa, nisam danima jela, spavali smo pod otvorenim nebom, sve je gmizalo po nama. Stvarno si u jednoj situaciji koja, bez obzira na to što se to snima, ljudi misle da tu postoji ipak nešto, ne postoji ništa, stvarno je tako. I onda kada su nas vozili na igre, prolazili smo kroz ta filipinska sela i tako dalje. To su ljudi koji nemaju doslovno ništa. Žive u kućama koje su sklepane od... Lima i one... ako imaju lim, ali uglavnom od bambusovih onih polutki. I tamo kad dune onaj tajfun i to monsun i to njima sve poruši, oni ga opet sklepaju i žive u tome. Ali oni su toliko nasmejani i toliko su bili srećni kada mogu da ti daju bananu da pojede, ili ti njima daš, mislim, nešto sa neku, ja sam imala neku narukvičicu pa sam poklonila jednoj devojčici. Nismo svesni zapravo koliko imamo. A koliko ima ljudi koji nemaju ništa materijalno, a zapravo su mnogo srećni od nas. U tom smislu, kada se poredimo, da li češće poredimo svoje materijalno stanje sa drugima ili svoje mentalno, duhovno, moralno, etičko stanje? Pa rekla bih materijalno, odnosno sam kvalitet života. Aha. Znaš, kada vidiš, ne znam, evo sada, on je na putu, vidi kakvom je hotelu, vidi kakva je to destinacija, tamo je otišao, sad ne pričam da su moje misli, da se ogradim odmah, ali kako bi to moglo ići, otišao je tamo prvom klasom, onda će doći kući, ne znam, čeka ga savršena žena, u prelepu kuću, 300 kvadrata i ne znam šta, mislim da ceo taj paket ljude najviše nervira. Da, i zato, sve to, mislim da smatraju da je u svemu tome izvor zadovoljstva, u stvari da je na zadovoljstvu okidač, na tom ispunjenosti toj, a misle da to stvara tu ispunjenost. Da. A ako pričamo o tom poređenju, što smo konkretno rekli, društvene mreže, i da su tu triggeri. Tek kad dobiješ decu, shvatiš koliko su materijalne stvari nebitne zapravo. Da. Naravno, ako imaš neku izazovnu situaciju, zahtevnu, tek tada shvatiš koliko, da li imaš kuću, da li imaš ovakve cipele ili onakve, ne znači ništa, zar ne? Da, i šta ti vredi da živiš u kući od 200 kvadrata koji je unutra nezadovoljna porodica, ako ne osjećaš sreću, zadovoljstvo, mir što je najvažnije. I ono što je najvažnije, ako ti ne ideš u tu kuću da bi osjetio mir, nego moraš da izlaziš iz kuće da bi osjetio mir. A ima puno takvih, upravo si, da. Zašto nam materijalne stvari toliko, Milice, znači?
Pa zato što živimo u iluziji da će... Ne, ovaj, zato što živimo u iluziji da će materijalno da nam donese to zadovoljstvo koje nemamo unutar sebe. I onda ja mislim da ću ja više da vredim kao čovek ako nosim bolju tašnu, skupe cipele i super sam, ne znam, ono, obučena, skupo obučena i strava izgledam ovako, s polja. A u stvari sam šuplja iznutra, znaš, nisam zadovoljna, nisam načisto ni, ni šta volim, ni šta ne volim, ni šta hoću, ni šta neću. Neki deo unutar mene nije dobro. Što se ja više sijam? Spolja to unutra. Znaš ono, spolja, gladac iznutra jadac. Da, tako su naše bake govorile, tačno. Tačno, zapravo, zato postoji taj silent luxury, što bi rekli, ovaj, da niko ne provaljuje šta nosiš, da. A nosiš nešto što može biti... Doduše, ja imam jednu prijateljicu koja je izuzetno bogata i uspešna i nosi uvek najobičnije farmerke i crnu majicu, najobičniju, i uvek ih naručuje na balk po 2-3 iste za po $5 i ona kaže, šta će meni skupa majica, ja sam skupa. Imajte to na umu kada razmišljate o tome. Kada se poredite sa drugima, hvala vam puno, devojke, što ste bile danas. Je vam bilo lepo, prijatno? Bilo mi je lepo, mogu s vama još pričati satima, tako da možda da zakažemo druženje na drugu temu. E, dali su mi samo 2 sata, mogu da izdejstvujem, možda sledeće sezone bude 3. Ali i hoću da... još jednu stvar, kaži. Sam zaboravila. Poredite se, ali sa sobom. Kakvi mm-hmm. ste bili pre godinu dana, pre 5 godina, pre 10 godina? I ako tu napredujete, i ako ste bolji nego što ste bili, to je pravo ste. Evo, čekaj, sad ja, Milica, imam pitanje kontra. Zamisli, porediš se sa sobom od pre godinu dana, 5 godina, ti bio pre godinu dana bolji nego što si danas. Pa znači, vrati se na podešavanje. Znači, vidiš, jer onda to znači da vrtiš... A kako to da ti ne frustrira, nego fokus i vraćaš se na... Pa ne, nađi šta si bolje radio tada. Ti te gocu. Al' tako? Pa ne, vratiš se i vidiš, okej, gde, znaš ono, gdje je zapelo otprilike, da vidim šta to pogrešno je. Ne, zato što znam, naravno, taj princip, nego niko ne kaže šta ako si bio bolji ili gori, odnosno, svi misle kao napredovo. Ono, nizvodno, onda je to super. Pa čovječe, super, primetio si da srljaš na dole. I makar je to dobro. Makar i to, da, vraćaj se nazad. E, da. Hvala vam puno što ste bile danas moje gošće. Hvala vama što ste bili u studiju i vama što ste bili sa nama na K1 televiziji danas. Vidimo se sutra u istom terminu od 13 časova. Ćao, nema više. Bliže nam se nova godina. Idemo sve veselije. Uhu! Ćao!